Dragi gledalci, dobrodošli nazad u PC Press Studio. Trenutno se nalazimo u periodu godine kada svi već intenzivno razmišljamo o odmorima, planiranju putovanja, a ako i vi spadate u ovu grupu, onda se nalazite na pravom mestu. Sa nama su danas Ivana i Goran Babić, poznati na društvenim mrežama, možda ih vi tako više znate kao dva ranca, beg iz kanca. Oni su travel par koji zna kako se putuje oko sveta ekonomično. Na njihovom Instagramu, koji broj zajednicu od, čini mi se, preko 160.000 ljudi, pronaći ćete puno korisnih informacija, putničkih priča i lepih fotografija, ali pre svega konkretne savete i cake kako putovati za što manje novca. Svojim primjerom pokazuju da je moguće putovati svetom i upoznavati se sa različitim kulturama, čak i sa ograničenim budžetom. Dobrodošli u PC Press. Bolje vas našli i hvala na pozivu. Kako ste? Evo, odlično. Dobro. Malo odmaram od putovanja trenutno i planiramo neka naredna. Jel, kad ste, koliko ste u Beogradu, to jest u Srbiji, pošto si iz Novog Sada? Iz Novog Sada da. Smo, da. Pa evo već jedno 2-3 nedelje. Sad ne znam, ja pošto smo došli sa tog nekog, da kažem, ajde malo dužeg puta od 35 dana, onda smo bili kući jedno nedelje dana, onda smo otišli na kraći put od par dana, tako da sad smo evo, mislim, 10 dana, 2 nedelje kući. A gde ste bili? Pa bili smo u Aziji, tačnije šli smo za Azerbejdžan, onda smo odatle leteli za Peking, pa smo išli u Kambođu, Maleziju, Singapur, pa onda u Šangaj i onda se vratili kući. Fenomenalno. I šta ste rekli kad idete sledeći? Pa, sledeće putovanje? Sledeće putovanje je na leto, na neko jedrenje, da. A da će biti nešto umeđu vremenu, to se kod nas nikad ne zna. Nekad se desi bukvalno u 2 dana, organizujemo sve, to jest nađemo neke karte, nešto uklopimo i... Idemo. Evo, tome ćemo sve detaljno već da pričamo, ali evo za početak ja bih da kažem i gledaocima da se podsjetim u stvari. Vi ste dobitnici naše Top 50 nagrade i to ne jedne, nego dve. Dve, da. Kako je beše to bilo? 2019. Je li da prva? 2019. Je bila prva za sajt. Tad je sajt bio jeftino Putuj. Jeste. Sad smo ga prebacili na dva ranca i 2022. Je li tako? 2022. je za Instagram profil. I recite mi... Kako ste se osjećali kad ste dobili te nagrade? Je li vama to značilo u vašoj toj influencerskoj travel karijeri? Pa zapravo, kad smo dobili nagradu za sajt, to nam je, da kažem, prva nagrada, značilo nam je što je neko primetio naš trud i zalaganje, da jednostavno prikažemo ljudima da može da se putuje povoljno, da sve ono što smo do tada radili, videli smo da nije bilo, da kažem, uzalud. Mada svakako i značilo nam je i feedback od naše publike, koji su nam ono slali da su otputovali neku destinaciju, su našli neke karte i tako dalje. I ono mi je bilo bukvalno samo ono kao vetar u leđe da nastavimo da radimo dalje. Evo, ja bih za početak da dešifrujemo malo vaš naziv na Instagramu, dva ranca, beg iz kanca. Iz kog kanca ste vi to pobegli? Pa da kažemo, evo ko što je Goran spomenuo, prvo smo imali taj sajt jeftino putuj i samim tim i mreže su nam se tako zvale i profil na Instagramu i onda smo 2019. Otišli na 3 meseca, uzeli smo neplaćeno i pobegli smo iz tih kancelarija. I tad smo zapravo na putu odlučili da promenimo ime, nekako smo više ličnije, krenuli smo delimo i svoje slike i tako iz neke lične perspektive smo delili utiske sa putovanja i onda pošto smo pobegli iz kancelarija, ja sam radila u nekoj IT firmi, u nekoj administraciji, Goran je, mislim, imao i dalje svoju firmu za dizajn, ali slabije se bavi tim, tako da odlučili smo eto tada uzemo neplaćeno, da otputujemo na ta 3 meseca i onda nam je to bilo interesantno promenimo naziv i da se zovemo zapravo dva ranca, beg iz kanca, pošto smo sa dva ranca. Jeste. Da. Vrlo zanimljivo i zvučno je nekako, prosto ovo jeftino putuje koliko god je to možda vaša neka priča o koju vi razvijate, ali dva ranca, beg iz kanca je definitivno zvučno. Jeste. Jednostavno je došlo, jer kao uzeli, mislim, ona je uzela neplaćeno, ja sam klijentima rekao da 3 meseca naredne neću ništa raditi i spremio ih nekih mesec dana pred put da uradimo sve što je bilo bitno. I onda nekako kad smo krenuli, spakovali se u te rančeve i kao idemo i kao spakovali smo dva ranca i pobegli smo iz kancelarije. Pa kao dva ranca, beg iz kanca i tu je krenula neka interna fora i onda smo objavili nešto story na Instagramu kao da vidimo da ljudi glasaju da li da promenimo naziv. Da, kako im se sviđa zapravo. Kako im se sviđa naziv i prihvatili su i onda smo odmah promenili. Tako da, eto,
Super. A vi ste sada trenutno full travel influencer, je li tako? Nemate poslove van ovoga ili... Pa imamo, ja ajde kažem imam neki, mm-hmm. neki posao, radim nešto online, ali neki part time, tako da to nije vezano za ono mm-hmm. neko vreme. Freelance. Tako je, freelance. Mm-hmm. Ja i dalje imam tu agenciju za dizajn koju sam umeđu vremenu prešao to na marketing, a što se tiče dizajna radim jako retko, samo ono bukvalno za neke klijente s kojima sam dugo, pa kad im s vremena na vreme nešto treba, ovaj, tu sam da im pomognem. Nekima ono sam i najavio da, da ovaj, neće to biti još dugo da se snađu na neku drugu stranu, tako da... ovaj, da kažem, ovo nam je i plan je da nam bude primarno. Uh-huh, uh-huh. Kako je tekao vaš razvojni put tog, i da kažem, sajta i da kažem društvenih mreža? Ili imate TikTok možda trenutno? Na kojim ste sve mrežama? Pa imamo Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, sajt, tako da sve smo pokrili. Sve ste pokrili. I kako sad balansirate između mreža za content, kako kreirate? Imate neki raspored jer ono morate da objavljujete ili idete da. Onako kako vam... Pa imamo raspored. Imamo plan za Instagram i plan za sajt. Uh-huh. Ono da kažem narednih 15 dana šta ćemo da objavljujemo. To sad nekako spram publike, spram nekih reakcija na neke videe koje, na primjer sad objavimo neki video, vidimo da su dobre reakcije, onda sledeći malo ono ublažimo pa objavimo nešto drugo i tako ono balansiramo. Uh-huh. Sve u samo imamo neki spisak. A što se tiče ovaj, TikToka, uglavnom što okačimo na... Na Instagram, ide i na TikTok, s tim što na TikTok nekad ide i tako nešto što ne bi okačili na Instagram, jer nam dođe da, nešto. Da, malo je drugačije platforma, pa onda neke stvari koje recimo okačimo možda samo na story, zapravo na Instagram, ovdje okačimo kao video na TikTok, ali prosto prolaze malo drugačije stvari, tako da to nešto miksamo. To mi je sad interesantno, znači, kako vidite Instagram i sve društvene mreže u stvari, znači pravite sadržaj konkretno za tu mrežu i za publiku, da li vam je ista publika na svim mrežama ili već ste primetili po statistikama da je drugačija publika? I ono, ne znam. Drugačije, da. Na TikToku su mlađi, na Instagramu nas nekako prate, ide malo stariji, tako da ovaj, neke stvari što su, da kažemo, nekako univerzalnije, što su prosto neki savjeti i neke, ono, cake za putovanje i neke naše ovaj, dugodoštine, to kačemo i na jednu i na drugu platformu. Neke stvari kao što su ti tako neke više ono zabavno, šaljivo, ne znam, tako neke, ajde rekažem gluposti, ali ne znam kako bih rekla, to više ide na TikTok što znamo da bi tako bilo ljudima interesantno i što prolazi. Ovaj, a prosto nekako, ajde kažem, kad pravimo sadržaj, nekako više pravimo za Instagram, pošto te neke stvari onda bi trebalo da prođe i na TikToku. Mm-hmm. Mislim, na YouTubeu isto kačimo... ono, shorts, pošto je to sad krenulo da bude onako popularnije, tako da tu isto delimo taj sadržaj zapravo koji pravimo za, za mreže. Sad malo smo zapostavili zapravo ove kao duže formate na YouTube-u, zato iziskuje više vremena i za snimanje i za montažu, iziskuje drugačiji format i onda je to onako malo, ovaj, malo smo zapeli, ali ja to sve obećavamo da ćemo se vratiti. Nekad se vratimo s putovanja i onda kao ajde montiramo nešto za YouTube. I onda dođemo, gledamo snimke i nemamo ništa položeno, sve su uspravni formati. I kao, aj šta ćemo da radimo i prošli pretprošli video smo okačili uspravan. Uh-huh. I zapravo smo shvatili da je, ovaj, ljudi više gledaju s telefona nego što gledaju sa, sa ovaj, računara. Uh-huh. I kao, ajde probamo. I okačili i nije prošlo toliko loše, mislim... Koliko ste očekivali? Da, da, da. Uh-huh. Tako da je okej okay i uspravni format kad, ono... Ne na treba YouTube-u. Da, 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 da. Tako da i to prolazi. Mm-hmm. A što se tiče pomoći, da li imate možda neku pomoć oko montaže i oko svega toga, pošto niste se u time bavili ranije? Vama je, pre, na, da kažem, osnovni kor vam je bio sajt, pa ste onda prešli na Instagram, tu su fotografije, ali ovo YouTube, TikTok, to je više video. Da li imate neku pomoć ili ste se sami nekako obrazovali u tom smislu? Pa sami smo, nijemo još uvek nikoga, tako da sami radimo te, ovaj, te videa. Ja sam u dizajnu već 15 godina, tačnije i više sada već, ovaj, 2007. I onda sam ovaj, nekako jednostavno se prešao tu jednom trenutku pa kao ok, ne radim u Photoshopu, radim u Premieru. Mm-hmm. Nije mi ono bilo toliko strano. Jedino što, ovaj, da kažem, ajde, treba i zahtevniji računar za to i treba više i vremena i... mnogo više cimanja da se to napravi, da to bude ono da kažem estetski lepo, ali mi smo se nekako u početku vodili time da idemo sa, sa sadržajem ispred kvaliteta, jer mm-hmm. da smo gledali sad, ne znam, ono, da smo bili perfekcionisti, mislim da ne bismo ovaj, ni kretali da radimo. Da, pa dobro, greška tu i tamo, mislim, bože moj, ljudi da. Smo. Da, da. Bitno je da, da se prenese neka poruka. Informacija i poruka. Da. Tako je, slažem se. Što sam htjela da vas pitam,
Kako vi birate vaše sljedeće putovanje? Da li na to dosta utiče publika vaša i šta bi oni volili, to jest šta vi mislite da bi oni volili da vide, ili vi birate vaše putovanje po nekom vašem nahođenju? Uglavnom po našem nahođenju. Uglavnom nahođenju. Po našem, da. Ili gledamo šta je nama na nekoj, da kažem, želji, šta bi nama bilo interesantno, ili prosto dosta putovanja smo isplanirali tako što smo našli povoljnu aviokartu i shvatili da mi je interesantno tamo da odemo i onda smo zapravo od toga krenuli i onda smo tako planirali. Neki put, tako da smo, da, zapravo evo sad poslije putovanje smo našli povoljnu kartu iz Bakua do Pekinga i tako smo odlučili da idemo u Peking i onda pošto nismo bili ni u Azerbejdžanu, onda smo našli kartu zapravo do onda da stignemo i onda smo sve nekako od toga dalje gradili taj put gde se hoćemo, u koje države da odemo, tako da. Često da, ta povoljna karta u jednom pravcu nekad izdiktira ovaj, destinaciju početnu, a onda se nekad u hodu planira, nekad se planira pre ukoliko trebaju vize. Mm-hmm. Sada smo recimo Maleziju isplanirali ovaj, prethodno jer smo morali da idemo u ambasadu za vize. Mm-hmm. Može i online da se izvadi, međutim nešto su nam preporučili da ipak to uradimo u ambasadi zbog nekih tehničkih problema na sajtu koji znaju da se dešavaju. Mm-hmm. A jel često imate problem sa tim stvarima ili uglavnom je sve okej? Okay? Pa nismo tehnički do sada... Tehnički sa vizama i ne znam šta, papirima, fali vam jedan papir. Do sada nismo nigde, da. Nismo do sada, nigde, da, imali nekih problema. Nismo išli u Ameriku, nismo išli u Britaniju, nismo išli u te neke, da kažem. Te komplikovanije vize Australije, tako da se s tim nismo susretali. Ali recimo za Pakistan je bilo zanimljivo. U Pakistanu su tražili da unesemo sve države koje smo putovali poslednjih 10 godina. Stvarno? Da. I to za sve datumom ulaska i datumom izlaska. I onda smo mi bukvalno gledali foldere sa slikama. Pa mi smo popunjavali aplikaciju za vizu, ne znam, 2 sata. A jao. Da bi na kraju saznali da to uopšte nismo morali. Mogli smo samo posljednje 2-3 države i kao to je to. Da. Mi smo ono skoro 40 država unosili. Koliko vam je trebalo? 2 sata? Pa sigurno. Pa trebalo. Prilično, tako da ovaj, to je bilo. Nekad stvarno ovaj ne treba uopšte tolika papirologija kao što oni traže, ali kad mislim, jednostavno ne nećeš prosto da te odbiju, da. Kao ajde da... da ovaj. Ne znači provjeravati, pa ajde, kao sigurnije uniti nego pa pričutati. Pa jest, bolje nego, a to sve na sajtu, bile su netačne informacije ili... Ne, prosto ne, stoji je... kao polje koje treba da se unese i to sad, pošto se popunjava online, nemaš da ti koga ni da konsultuješ, nego prosto kao uneseš, ali nismo htjeli da se, ajde kažem, igramo sa tim da nešto ne unesemo, pa jer kao ne znaš, dalje neka država... Nima na nekoj listi da je nepoželjna, pa da zbog toga ne bi dali vizu, tako da smo odlučili. Koliko ste vi do sada destinacija obišli, posetili država? Da pratite broj? 56. Tako nešto. 56, ja mislim. 56 država. Da. I cilj vam je da obiđete ceo svet ili ima neka mesta na koje ne biste volili idete? Pa ranije cilj, nam je bio cilj da obiđemo ceo svet, a onda nekako vremenom smo shvatili da ne moramo da obiđemo ceo svet, da neke stvari jednostavno treba i ponoviti jer su i zanimljive i lepe, ima toliko toga i stalno možeš nešto novo da otkriješ, tako da jednostavno sad što bi išli u neke države gde... Da, ako nas ne privlači, ako nas nešto ne privlači, da. Da, prosto ako bismo neke ono, države ponovili po više puta, mislim ko što smo ju ponavljali do sada, ono, neke države koje ono, mislim, i države i gradove. Tako da. A šta vas najviše privuče? Da li je to kultura, da li je to, ne znam, neka istorijska događaja ili ne znam, koja mesta vas najviše privlače? Pa u početku ja mislim da, mislim ne mislim, nego u početku je bilo tako da smo ono kao putovali da vidimo građevine, da vidimo ono, po Evropi te neke istorijske ovaj, bitne stvari i da se upoznamo ono i kao po muzejima i ovako i onako i onda smo vremenom valjda počeli, onda smo jednom trenutku bili samo za prirodu, pa što više prirode, što više prirodnih lepota. A nešto u posljednje vreme najviše nas privlači to ovaj, upoznavanje ljudi, kultura. Zapravo, da živiš neki lokalni život, da kao se upoznaš s lokalcima ili da viš kako oni žive, pa da ovaj, na taj način si zapravo s druge neke strane ono, doživi neka destinacija. I sad je, mislim, i sad je, sad smo na nekom nivou da nas sve živo interesuje i da volimo da kombinujemo. I jedno i drugo. Da, i jedno i drugo. I kad vežemo, na primjer, tako neko putovanje od mjesec dana, volimo da na tom putovanju vidimo i, ono, da kažem, neke ono, arhitektonski, lepe ovaj,
građevine i da upoznamo ljude i da vidimo prirodne neke lepote, tako da ono imamo, da kažem, jednu potpunu doživljaj. Sliku, da, i doživljaj o nekoj destinaciji. E, to mi je sad interesantno što ste rekli, da upoznajete lokalno stanovništvo, kulturu, običaje. Da li možda, pošto mi smo PC Press, IT časopis i ovaj IT mediji, da li možda koristite neke aplikacije ono, za prevođenje? Kako vi komunicirate sa lokalcima? Kako stupate u kontakt sa njima? Kako izgleda to? Ili imate neke zanimljive priče? Imamo svašta, ima. Da. Pa, na dosta mjesta do sada, ajde kažem, Google Translate radio posao koliko toliko, pošto za dosta jezika i podržava i dosta ono, može da se koristi. Naprimjer, u Kini je bio priličan izazov, pošto je internet ograničen i Google ne radi tamo. Ne radi tako ništa od aplikacije. Mislim, ne radi ništa od aplikacije na koje smo mi zapravo navikli i onda to nismo mogli da koristimo, tako da oni jako slabo pričaju engleski, makar u Pekingu i ajde u Šangaju gde smo bili, každu, i posle naravno gradovi gde ono više ljudi priča engleski. Joj, Šangaj je prelepe, da? Su ogromni da. Gradovi, jednostavno, mislim, neko u tom gradu priča i 100.000 ljudi engleski, opet tamo 10 miliona i na koga ćeš naletiti pitanje. Lutrija. Da. Tako je, da. Tako da oni imaju neke svoje aplikacije, onda su uglavnom oni koristili zapravo svoje aplikacije za to prevođenje i to je uglavnom glasovno nekako, pa to baš ne radi kako treba. Mislim, prosto mi vidimo kad krenemo da pričamo na engleskom, oni spisaju i to ni nešto. I onda oni čitaju i smeju se. Kao, i onda oni kao nama ispričaju, onda izađe na engleskom, onda mi čitamo i onda se mi njima smejemo, mislim, smejemo se tom prevodu. I onda kao, da smo se sporazumeli ili nismo... Ne znam. Ali recimo nam je bilo sad interesantno kad smo sleteli u Kinu i treba da pre pasoške kontrole, mislim pre kontrole sa carinikom imaju postavljene uređaje na kojima se skenira pasoš i odradi ta procedura i čim se skenira pasoš, čim smo skenirali, prepoznao je da smo iz Srbije i krenuo je na srpskom da nam se obraća. Wow. I onda kao prislonite 4 prsta leve ruke, pa desne ruke, pa oba palca, pa odaljete se, ne znam, tu da vas, kao, da vas uslika mašina. Sve je ono, bukvalno na srpskom i na kraju smo samo dobili potvrdu da smo odradili taj kao check-in i otišli kod carinika, on je pogledao potvrdu, pogledao pasoš i lupio pečat i kao najjednostavnija, najlakša procedura koju smo da sada negdje imali. A i tamo se ta jezička barijera tu izbegne pošto... Jer jednostavno mašina im je naučila srpski. O, super, fenomenalno. Mislim, ako oni ne mogu engleski, da. Što da ne, tako da je dobro. A ovako kada idete po ulicama, kada gledate, razgledate grad, pa neke lokalne radnjice, jel ulazite tamo, pa sa... Uvek ulazimo, volimo da imamo lokalnu hranu, da vidimo i te neke... specijalitete. I to, da, i te neke lokalne život, da vidimo, recimo, na Tajlandu nam je bilo zanimljivo što je bukvalno, na primjer, ja ne znam, deo ulice, sve su lokal do lokale i svi isto rade. Na primjer, svi su s mobilnim telefonima, ili svi popravljaju televizore, ili svi, ono, konkurencija jedan do drugog. Da, kao prosto kvartovi su kao podeljeni po tim nekim delatnostima. To je onda lakše za turiste. I za kao koji treba idem kao da popravim televizor i onda kao idem na jedno mesto. Ako ne može jedan, može drugi, onda tako nađeš majstora lakše. Ali oni svi sede zajedno, pričaju, komuniciraju, nema ono sad kao ljuta konkurencija i sad kao neću da... Oni su svi super. Da, kao, okej smo. Nema ono da uzimaju jedni drugima. Da. Pa to je fenomenalno. Kod koga prvo dođe, što je to? To je to. Da. Pa super. E, dobro, pošto ste vi poznati po tome da ta budžetska putovanja nalazite na jeftinije karte, tako to, je li imate možda neki savet za ljude koji bi krenuli vašim putem isto tako nešto? Kako da isplaniraju, kako sami da isplaniraju svoje putovanje, a da bude budžetsko? A opet da bude to što su oni očekivali bude, da se lepo provedu? Pa sad ajde da krenu prodavio karata i od toga da... Ajde kažem, sad malo budu možda i fleksibilnije što se tiče par nekih stvari kad se aviokarte pronalaze. Ajde kažem, sad iz Beograda je krenulo dosta linija, ajde, uglavnom vizera tih low-cost aviokompanija, tako da ima dosta destinacija na koje može iz Beograda da se ide, ali prosto da se gledaju aerodromi u okruženju, Budimpešta i Temišvar, ajde, koliko to... To je bilo ranije više aktualnije. Budimpešta, mislim, je Vizere nacionalna, da kažem, kompanija, a pritom je i low cost aviokompanija, mađarska nacionalna aviokompanija, i iz Budimpešta ima najviše letova za ono, celu Evropu. Za dosta destinacija, da. Tako da je to onda možda budu malo fleksibilniji po tom pitanju odakle će da gledaju kartu ako žele da prođu
ovo što je jeftinije i da eto, ako nemaju neku zacrtanu destinaciju na koju bi da idu, da ono traže recimo gde su jeftine karte, pa da odu prvo recimo nije bitno u Rim, ako je tamo jeftina karta, pa onda sledeći put odu nije bitno u Nicu ili odak šta već ima iz Beograda ili odak šta ima već želja da recimo vide. I naravno ako mogu da se uklopaju to da ne putuju baš za vrijeme praznika nekih, zato što su tada karte ne tako jeftine. Mislim, tada je uglavnom poskupe, naravno, znaju, mislim, javaju kompanije da su praznici, da većina ljudi tada ima i neki odmor i žele da putuju, onda, naravno, cijene tada skoče. Mm-hmm. I trebalo bi negdje da znaju da te cene aviokarata diktira algoritam aviokompanije, koji se prilagođava spram toga, mislim, koji radi na, ima neke parametre koje uzima, koliko je popunjen avion u tom trenutku, po kojim cenama su prodate karte do tada, kakva je potražnja, koliko se često gleda ta destinacija, što više ljudi sad dođe da pogleda, na primjer, od Beograda do Rima, to će se više dizati cena karte. Tako da te neke parametre isto se uzimaju u obzir. Da, tako da ne postoje neka pravila, što se, ajde kažem, misli neko da postoje pravila, ne znam koliko unaprijed treba skupi ove karte ili kojim danom, ili tako da to nema nikakvog smisla, nego prosto nek gledaju, pa kad je njima okej cena i koliko su oni odlučili da im je okej da plate, da, ono, da kupaju u tom momentu kartu, mislim, nikad ne znaju, sledeće da može da bude duplo skuplje, može duplo jeftinije, ali opet da mogu da rizikuju. Pa i treba kupiti kartu ono kad nađeš po za tebe pristupačne cene. Mm-hmm, meni je sad ovo okej cena, kupujem, bez obzira što kao, čuo sam negde da može jeftinije, nema veze, ono, kupi ako ti je to okej, jer može da bude i skuplje. Može da se desi da sutra kad uđeš na sajt da neće biti te tako, ta cena. I da neće koji da pojaviti ni uopšte do dana puta, to se nikad ne zna. Znači, sve i na sajtu smo također napravili jednu stranicu, organizuj putovanje korak po korak, i tu smo bukvalno naveli sve, ono da kažem, gde da pretražuju karte, kako, smeštaj, kako da se organizuju izlete, kako da na nekoj destinaciji provere cene hrane, pića po restoranima, po marketima, kako bi mogli da naprave neki, da kažem, plan za budžet, koliko će otprilike potrošiti. Kako mogu se nađu, recimo, od aerodroma do grada da stignu neke ono, lokalne prijevoze. I tako da smo stvarno ajde se trudili baš da napravimo tu stranicu, prosto svima lakšamo da na jednom mestu onako krinu redom, pa ne znam, krinu pored karte, pa onda od smeštaja, pa onda od tih svih detalja, prosto što im može biti potrebno da se ono, samostalno organizuju i da otputuju. Jer nismo imali vremena da pomažemo svakom pojedinačno kad se neko kad se jave, a nismo tali da odbimo, mislim da ono kad da ne odgovorimo ljudima, mm-hmm, i onda jednostavno samo im prosledimo link i kažemo da pokušaju pomoću toga da izorganizuju putovanje. Tako da, kao što smo rekli, već vi ste poznati po tim jeftinim letovima. Gde pronalazite te karte za jeftine letove? Otkrite nam tajnu. Pa imamo nekoliko sajtova koje pratimo. To su neki strani sajtovi. Travelfree.info, Secret Flying, Fly for Free. Ima ih još dosta na sličnih, ali mislim da nekako jednostavno se i ponavlja sadržaj i na tim sajtovima, često se desi da se nešto ponovi, ali tu mogu da se nađu, na primjer, jer oni rade svakodnevno po jedno 4-5-10 postova objave i šta od toga nam bude interesantno. Ali recimo objavljuju letovi iz cele recimo Evrope za neke i dalje destinacije po Evropi, tako da eto, nije nužno sada će biti iz okruženja ili iz Beograda, nego prosto iz cele Evrope, pa ako vam je nešto interesantno. Mm-hmm. Mislim, moguće da se nađu i karte jeftine za sve, mislim, mm-hmm, i za Aziju, Ameriku i tako, ali prosto iz nekih recimo Španije, Italije ili tako negdje. Secret Flying, moram sad te prekinem, Secret Flying recimo radi, oni imaju, može da se izabere iz koje države su letovi. Mm-hmm. Znači može Evropa, Azija, Amerika, i onda su uglavnom na tim stranicama, mislim imaju posebne stranice za svaki kontinent. Mm-hmm. Tako da eto to, onda poredimo, koristimo nekoliko pretraživača, recimo na Skyscanneru pretražimo da vidimo po kojim mesecima, odnosno kojim danima su najjeftinije karte, onda to proverimo kod nas na sajtu na pretrazi, jer se često desi da recimo kod nas bude povoljnije nego na Skyscanneru. Aha. I onda preko naše pretrage nađemo gde su još povoljne karte. I ono isto što sad smo po mrežama, čujemo kako ljudi pretražuju na Skyscanneru i našem sajtu i sličnim pretraživačima, ali idu na sajt aviokompanije. Aha. A zapravo je to ono što je greška. Mm-hmm. Jer, mislim, iz našeg iskustva, uglavnom ljudi kažu kao ja nije sigurno na tim sajtovima. Pa ti sajtovi ne bi izlazili na našim pretragama da nisu sigurni. Mm-hmm. Mi smo ih probali i sami koristimo
imamo jedan omiljeni trip.com, ali ovaj, i ovi drugi kad izađu na pretrazi i preko njih kupujemo, zato što su to sajtovi koji rade kao agencije i od određenih, mislim, od većina aviokompanija imaju popuste i oni, na primjer, dobiju, nekad dobiju besplatne karte, nekad dobiju karte snižene i po 30-40% i imaju niže cene nego aviokompanija iz razloga što su onda konkurentni i putnici pre kupe kartu kod njih nego na sajtu aviokompanije. Tako da je to... algoritam aviokompanije drugačije nekako menja, onda recimo karta na sajtu aviokompanije može da poskupi, a na ovom pretraživaču oni su već kupili te neke rezervisali karte po nižoj ceni i onda mogu prosto da budu konkretniji da daju nižu cenu. Super. Tako da to je ono da kažem, jedna od bitnijih stvari. Samo ako može da se na tom sajtu napravi nalog da se registruje obavezno, ako ne može, onda tri put da se čita, da se proverava da li ste dobro upisali mail, ovaj, jer ako i podatke, jer ako ste nešto omašili... Mislim, neće vam stići karte, pa onda... Nama se jave ljudi kao, ja me pogrešno smo upisali mail. Pa ne znam, reko morate pisati... Ovaj, ispravan mail. Ispravan mail, mislim, ako ste već pogrešili, pišete tehničkoj podršci. Prosto tog sajta da vide da li mogu nekako da im pošalju karte gde je zapelo i mislim tako. Mislim, dešavaju se i na tim sajtovima, recimo, da oni odmah rezervišu sredstva, pa tek onda vide i proveravaju da li mogu da kupe karte. Jer se desi nekad da aviokompanija proda sve karte, da nekad oni rezervišu određeni broj, a nekad preprodaju. Mislim, kako se to radi? I oni imaju neke algoritme, tako da je to mnogo komplikovano. I onda oni rezervišu sredstva, onda se desi nema više karata i ovaj, te sredstva stoje rezervisane na neko vreme. I onda smo mi pisali kad nam se to desilo, kao molim vas, što se dešava, može da se ovaj, reši što pre, jer nam treba novac da bi vratili, ovaj, da bi kupili nove karte. I rešili su ono u roku od nekih 2-3 sata. Super. Tako da tehnička podrška im je više manje svima dobra, odgovaraju na mailove, tu su sad i chat botovi, ukoliko ne možete od njih da dobijete odgovor, tražite odmah ono čoveka. Da iskomunicirate s njim i nema problema nikakve. Koji su bili ključni trenuci, prelomni trenuci u vašim karijerama da ste odlučili da napustite svoje poslove i kancelarije i da se upustite u ovakav jedan nov posao, mislim, novo zanimanje nije postojalo pre 20 godina travel influencer? Da, pa jeste, ajde kažemo, prvo kako smo krenuli da putujemo, smo oba volili da putujemo, ali nismo neko imali društvo. I onda kad smo se spojili, krenuli smo putujemo zajedno, pošto smo radili, to su bili ono, naravno, putovanje vikendima, slobodnim danima. I onda smo te 2019. kada smo uzeli neplaćeno i otputovali na 3 meseca, shvatili da nam se to baš sviđa, da bi mogli ovaj, češće da putujemo i da radimo na putu, što bi bilo idealno. Tako da nam je to negdje bila želja da postanemo digitalni nomadi i da možemo da radimo online. Tako da kad smo se vratili s tog puta, ja sam nekako krenula da gledam šta bih mogla da radim zapravo online, da mogu da dam otkaz iz kancelarije. Goran sa kojom svoju firmu i tako mu je posao koji je mogo da radi online. Tako da. Ja sam zapravo 2015. dao otkaz u firmi u kojoj sam radio, u nekom dizajn studiju i ove, počeo da radim od kuće, prvo sam za sebe, mislim za klijente ovaj, koje sam imao, onda sam otvorio agenciju pa sam malo proširio, ali sve u svemu od kuće sam od te 2015. godine i nekako već mi je navikao sam se na to, meni kancelarija nije bila, kancelarija me još ono 2011. 12. me krenulo da mi malo smeta to radno vreme od 9 do 5 i taj da kažem, mislim i dalje sam radio od kuće nekad i od 9 do 9, a nekad i 2 sata, tako da više mi odgovara ta fleksibilnost po pitanju radnog vremena i po pitanju prostora gde ću ovaj, da radim. Jer ako je, na primjer, lep dan, onda mogu da uzem laptop da izađem napolje i da radim iz kafića ili čak negde da odem ono, na obalu Dunava i da ovaj, sednem i da radim. Ili prosto ono, da ako imaš preko dana da obaviš nešto, pa onda prosto možeš da se izorganizuješ kako tebi odgovara i zapravo to je ono što smo mi hteli, da smo fleksibilni totalno. Pitanje toga kad smo već imali mogućnosti da radimo takve tako poslove, onda smo ovaj, se zapravo za to i odlučili. Da, pa naravno. Ja bih sad malo da demistifikujemo taj posao travel influencer. Nekako mislim da ljudi kada gledaju i vaš profil i te prelepe fotografije, prelepe destinacije, svi misle da je to tako lako i da je to sad, eto, otišao sam negde, slikao sam se i to je moj ceo dan. Zapravo iza toga se krije mnogo više, jel tako? Tako je. Koliko je zapravo taj posao naporan? Pa sad što se ili tiče, nije. Pa kad, mislim, ja mislim ono kad god radiš nešto što voliš i kad imaš strast u tome što radiš, da ti nije naporno, da ti nije teško ništa da uradiš. Ali nekako ljudi olako shvataju to i misle kao, e, ajde sad ću ja da probam, napravit ću dve fotke, to je jako jednostavno i vide samo, jedini cilj u tome vide pare.
I onda im je, kad im je cilj novac, a ne ono nužno da bi, da kažem, putovali i da drugima delili sadržaj i tako dalje, mislim, tu su ono odgovaranje na, na poruke u inbox, tu su ono, da kažem, očekivanja, nerviranja i ovo i ono kako će da prođe neki sadržaj. Pa mislim, samo fotkanje na lokaciji, pa posle naravno i usređivanje fotke, montiranje videa, kačanje na story, to ono sve što se ne vidi, pisanje posle putovanja, nekad odmah, nekad malo kasnije, tekst na, na blogu, tako da ima stvarno dosta stvari koje se zapravo ne vide. Jer ljudima to, mislim, ko što je neko misle 5 minuta, kao staneš, slikaš se, kao kačiš i ajde ideš dalje. Tako da, mislim, kažem, pored toga, ajde, mislim, radimo i na sajtu i mislim, ja ovo što imam, tako da nekako nas se to treba uklopiti. Naravno, kad si na nekoj destinaciji, hoćeš da istražeš što više i da vidiš, onda si ceo dan napolju i ono, u nekoj, nekoj akciji. Terenski da je, rad. Da, tako da je pored toga svega ovo, tako da, ovaj, da, malo se to ne vidi, ali da. Baš smo nedavno objavili jednu fotografiju i ispod napisali opis o baš odgovor na to pitanje. Mm-hmm. I čisto da malo otkrijemo i tu neku drugu stranu i da nije sve baš idealno i sjajno, kako ljudi ne bi idealizovali, mislim, jednostavno moraš da vidiš da li se za nešto, a da bi video da li se za nešto treba da znaš i pozadinu cele te priče. Mislim, svako može da krene... Dosta ljudi recimo radi, pa vikendom putuje, kreira sadržaj za društvene mreže i to mu je, da kažem, neki hobi. Tako smo i mi krenuli. Mislim, to nam je prvo bio hobi i iz hobi je prerastao, da kažem, u neki posao. Tako je, da. I ono što je zapravo mi ovo 2017. smo krenuli, tako da ović, evo, 7 godina. Tako da nije se preko noći došlo da smo krenuli s tim juče i kao, evo, sad smo već tu gde smo, tako da stvarno godine truda i rada i vlaganja u sve to. U sve to, tako i da bi nam bukvalno ono kao, ajde kažem, profil na Instagramu u jednoj godini se ono poduplao. Jel stvarno? Da, tako da je nama, mislim, nama je trebalo 3 godine da, ajde, dođemo do neka famozne brojke od 10.000. Aha. I onda nakon toga smo nešto onako slabo, slabo, slabo i sa 2023. Treće, da, početkom. Mm-hmm. Kad smo bili na Maldivima i preneli tu informaciju da Maldivi mogu baš povoljno da se izorganizuju, da je ono aviokarta može da se nađe za oko 300 evra, da smeštaj tamo za 7 polupansiona može da se nađe za 200 evra po osobi, znači ono za 500-600 evra može da se izorganizuje 7-8 dana na Maldivima. Mm-hmm. I nekako je to nešto što je ljudima bilo interesantno i da Maldivi nisu samo oni rezorti i mislim, Tirkizno more jeste, svakako lepe plaže jesu, ali može da se ode na neko lokalno ostrovo gde može da se upozna i lokalni život, kultura, da se vidi kako ljudi žive i da se ide po nekim lokalnim restoranima, a opet da se kupa na prelepim plažama, koje naravno nemaju rezort. Tako da smo, da kažem, tu negde dobili najviše publike. To je baš bio prelomni moment kada ste, što se kaže, uzleteli na društvenim mrežama, ali tako? Pa da, recimo da kažem da smo duplo od nekih 60.000 došli do nekih 120 u roku od 2 meseca, tako nešto, 2,5. Mhm. A to putovanje što si sad pomenuo, kako je to izgledalo? Možeš da nam malo opišeš kako ste krenuli planiranje budžeta i sve to detaljno, kako ste došli do tih cifara, do tog takvog putovanja povoljnog? Nismo nešto planirali. Nismo mi dugo ni planirali. Jednostavno, videli smo da Wizz Air je već neko vreme imao liniju Abu Dhabi, Maldivi, to jest male, a svakako su imali Beograd Abu Dhabi. Da. Mi smo zapravo, sad izvište prekjem, prvo kupili kartu do Abu Dhabi, zato što je bila na nekoj akciji, to smo nešto baš onako, da kažem, jako povoljno platili, oko možda 30 evra povratna karta. Povratna karta, jer je bio neki dan Emirata. Da. Aha. I iskoristili smo to. I onda smo mi kupili kartu Abu Dhabi i bilo je kao, sad ćemo da vidimo šta odatle ima, pa kao za gde nađemo neku povoljnu kartu. Imamo tamo neke kao prijatelje, pa ako ništa drugo, ostaćemo kod njih opet malo, kao idemo da se ugrejemo na zimu. I onda zapravo od istraživanja smo došli do te informacije, da. Onda smo gledali kada je, ono, isto kao što sam malo pre rekao, grabili, čekali da vidimo koja će da bude najpovoljnija karta i kad je bila, da kažem, po nekoj okej ceni, mi smo onda kupili kartu u Abu Dhabi male i raspitali se tamo, neka drugarica je bila na tom ostrvu i postala nam kontakt od smeštaja, našli taj smeštaj i dogovorili se za cenu i za sve i kao, okej, ajde idemo. I
jednostavno tako je nekako, bukvalno u tri nedelje smo organizovali te Maldive, bez obzira što smo ono kartu kupili za Abu Dhabi dosta ranije. I onda smo zapravo podelili to svoje iskustvo sa organizacijom tog puta, zapravo koliko smo platili karte i koliko košta smešta, i da zapravo Maldivi ne moraju da budu toliko skupi ako nećete, mogu naravno ako hoćete u resort, ali postoji mnogo jeftinija varijanta. I onda je zapravo to ljudima bilo interesantno, zato što se verovalo nekako uvek da za odlazak na Maldive ti treba po par hiljada evra po osobi, jer je to kao neko ekskluzivnije neko putovanje. I onda kad smo mi predstavili da to ne mora biti tako, onda je prosto nekako ljudima bilo interesantno i onda su od tad nekako krenuli i to da gledaju. I generalno prate onda priče sa drugih putovanja, pošto smo, mislim, i sa onih starih i sa ovih naravno... Na koje smo poslali. E sad, rekli ste, vi ste u ovom biznisu već, u ovom poslu već neko vreme, 7-8 godina, ali tako? Da. Vi ste, da kažem, neki svedoci kako se ta oblast, kako se formirala i transformisala. Možete da nam kažete neke uvide kako je to bilo pre 7 godina i kako je to danas, ta industrija putovanja, aviokompanije i tako dalje? Je li ima nekih promjena ili je putovanje zapravo isto kao što je bilo pre 7 godina? Pa mislim da ima putovati. Recimo mnogo više letova sada ima, mnogo više mogućnosti. Recimo iz Beograda kada smo mi prvi put išli, kad smo leteli low cost avio kompanijom, bio je EasyJet, letao je za Rim i za još neku destinaciju. Za Ženevu, ali mislim da je još nešto bio. Da. I onda jedno vreme ništa nije bilo. I onda kao baš neko zatišje i onda odjednom se pojavio Vizer, pa je nešto malo imao, pa su onda krenuli da uvode, a mi smo sve to vreme išli, leteli iz Budimpešte, jer relativno nam je blizu, veći je izbor. Sad, bukvalno, sad smo leteli za Baku iz Budimpešta, pre toga ne pamtim kad smo leteli iz Budimpešta, iz Beograda ima toliko letova i povoljnih opcija da može svašta da se izorganizuje. Znači, taj da kažem, avio saobraćaj je postao mnogo frekventniji. Na dosta aerodroma, recimo, su uveli te neke, da kažem, kao da se sam da se čekiraš, da se zalete, da ostaviš prtljag, tako dalje, tako da mislim da se i tu napredovalo i da se i tu ubrzao taj neki proces, mada i dalje ljudi, koliko se ubrzao, toliko je nekad zna da se uspori. Da. Da. Mislim da je, neke destinacije su u problemu po pitanju broja turista. Negde se desio taj masovni turizam i sad se bukvalno u parlamentu, mislim u parlamentu ima glasa da se, ne znam, zabrani Airbnb, da se uvedu neke velike takse. Da, zato što u nekim gradima, na primjer u Barceloni, je to slučaj, ima jako puno turista, oni ne mogu da se izbore s tolikim brojem turista, a lokalno stanovništvo, prosto svi naravno koji imaju stanove, hoće da izdaju na Airbnb, da mogu mnogo više zarade, i onda ljudi koji žive tamo su u problemu i ne mogu da nađu stan, a da mogu da ga priušte i da ga plaćaju, tako da je onako zbog turizma malo ispošta lokalno stanovništvo. Mislim, to je samo jedan primjer. Mislim, i Venecija je sad od skora, mislim da je uvela onu taksu za ulazak u grad, tako da, mislim, gledaju na neki način, na kojeg od načina mogu da smanje broj turista, pa sad, ili će smanje broj turista, ili će prosto više da zarade ako turisti isto budu dolazili, tako da. Ali i ako je kapacitet toliko mali, a ljudi ima toliko, prosto nije ni prijatno kada dođem u Barcelonu, a na ulicama ne mogu da prođem od gužve, mislim. To je nešto što, da kažem, sad savjetujemo ljude da istražuju neka manje poznata mesta, jer recimo pogotovo po Italiji i Španiji ima toliko lepih mesta koje nisu toliko turistički popularna, nema gužve. Naprimer, recimo Valencija je mnogo lepša, mislim nama bar mnogo lepša od Barcelone i nema toliko gužve u Valenciji, ima turista svakako. Malaga. Malaga je isto sjajna. Ali ja mislim da tamo leti nepodnošljivo vruće. Pa tamo leti nije toliko vruće. Jel? Da. A mislim, bude vruće koji je ovde, ali nekako si pored mora, pa ima onaj vetrić, piručka i lepša klima. Imaju plaže i možda se ode, na kupanje. Da, možda i na kupanje, da. Recimo Gran Canaria. Mislim, tamo ima dosta turista, ali onda opet treba ići van sezone. I da kažem, ako se ide na te popularne turističke destinacije, treba možda birati kao van sezone da se ide. Pa ima smisla. Da bi se moglo lepši utisak da se to mesto doživi na pravi način, da nema gužva, učini svoje. Da. I nekome može putovanje onda i da presedne možda. Pa da, ja mislim da neki ljudi su zato i neke destinacije možda doživljavali, mislim, mi smo čuli priče, prosto im se nije svidalo baš iz tog razloga. Iz tog razloga što je velika gužva, što je jako naporno, što ima puno, ne znam, prosijaka, što ima puno džeparoša, što je, i onda jednostavno...
I onda mislim, ti stvari koje vodiš računa, ovaj da te ne udari, ovaj da te ne pokrade, onda ne možeš ni da se opustiš, ni da na pravi način zapravo ni vidiš, ni da doživiš neki grad. Apsolutno. A recimo neke stvari smo obišli baš zbog tih jeftinih karata i preporučio bi ljudima Gdańsk, recimo na severu Poljske, jedan nevjerovatan grad, jako lep, ovaj, iz Bergama može da se izorganizuje povoljna karta, mislim da se nešto iz... Dobro, nije ni bitno. Da, da. Uglavnom, ko ćemo potražit ćemo. Potražit ćemo pa ćemo objaviti. Važi, nije problem. E sad, čini mi se, to jest pretpostavljam da vi svoje putovanja sad u ovom trenutku finansirate nekim saradnjama. Jel, kako birate brendove sa kojima sarađujete, to jest koje saradnje imate? Kako funkcioniše kod vas to? Kod nas funkcioniše to... E, to je sad ono jedan od drugih onih... da kažem... Druga strana. Aha. Da. Mračna strana. Da. Što, mislim, ti moraš uvijek da balansiraš s kim ćeš da radiš, s kim nećeš da radiš, pa onda moraš da čekaš saradnje, pa onda s onim s kojima želiš da radiš i misliš da bi mogo dobar... Mislim, dobru saradnju. Dobru saradnju da napraviš. Nekako jednostavno nema sluha za to i to je sad ono, znaš, mislim, naravno imamo neke moralne norme s kim ne bismo radili i neke saradnje smo i odbijali, baš iz tog razloga što se ne uklapa nikako u naš sadržaj, što nije nešto što, mislim, nisu proizvodi koje mi koristimo. S druge strane, recimo, ajde da kažem, sa smeštajima i s nekim turističkim organizacijama s kojima bi mogla da se napravi najbolja saradnja, nekako tu su najmanji budžeti i zapravo ih negde ni nema, nego se nekako gleda da se napravi neka kompenzacija koja opet ti se isplati jedino ako si baš namerio da ideš na tu destinaciju, pa kao eto, ono da napraviš neku uštedu. Da, mislim da oni zapravo imaju najmanje sluha za tu neko promovisanje na društvenim mrežama i generalno na sajtovima, ali su oni dalje, mislim, ajde kažem, makar kod nas, onako u nekom okruženju u Srbiji, neko više fokusirani na te reklamni materijal ili na tako nešto, tako da ne gleda još uvek potencijal, ne vidi uopšte potencijal, da. Da kažemo, menja se to polako, mislim, kako je bilo pre par godina, mislim, dosta se poboljšalo, ali mislim, treba se raditi na njihovoj edukaciji i tako na na generalno ulaganju u to, tako da vidjet ćemo, valjda će se mijenjati godinama i kod nas to. Nekad ono jednostavno se finansiramo od saradnji, nekad se sami, sad smo recimo bili u Aziji ono da kažem o svom trošku, bilo je nekih na primjer saradnje da smo išli u turističkoj organizaciji u organizaciji turističke organizacije Turske smo recimo išli u Tursku, išli smo u saradnje s nekim agencijama u Portugal, u Tursku, u gde smo još bili. Da, pa sad ne mogu da se setim. Ali uglavnom bude tih nekih saradnji, naravno, ali da kažem, većina ih je ono, kompenzacija. I to je ono što negde, sad na primjer, mi volimo sa nekima s kim smo sarađivali da napravimo neki presek i da zatražimo ukoliko imaju neke statistike i to čisto da vidimo da li smo napravili dobar posao. Bili smo prošlo leto u kampu jednom u Hrvatskoj, pošto imamo neki kombi koji smo prepravili u kampera. To ću isto da pitam. Imali smo, onda smo bili u Hrvatskoj i onda smo snimili tu jednu njihovu kućicu koja se nalazi na obali mora, one kao mobilne kućice i stvarno izgleda fenomenalno i taj video je prešao je 1,5 milion, čini mi se, i na TikToku i na Instagramu isto toliko. I njima se, onda smo baš tražili, kontaktirali smo ih jer smo ostali u dobrom odnosu, pitali smo ih za feedback, rekli su da su dobili 10.000 pratilaca par dana nakon, dok je taj video radio, i također su rekli da su ove rezervacije ka gostima iz Srbije, pošto im je do tada bilo najviše iz Bosne i Slovenije, rezervacije iz Srbije su im za 4000% skoro porasle. Fenomenalno. I onda negde smo prepoznali potencijal toga, da zapravo ta saradnja može da bude i plaćena saradnja, jer oni na taj način mogu da povećaju prodaju. Mislim, je naravno to cilj kad zoveš nekog da ti dođe u gost, mislim, prosto i kad pustiš promociju na nekoj mreži da bi povećao prodaju. I to da kažem nije bio jedini slučaj, sa nekima smo još sarađivali, smo sa hotelom u Nici i sa tim smeštajem na Maldivima smo takođe imali saradnju, isto je bio princip ono kao dođite, budite tu i to je to. I
smeštaj na Maldivima je odlučio da jedan deo svojih sredstava preusmeri na ovaj tržište Srbije. Sredstava za marketing, ovaj, za Google oglašavanje. Tako da, ovaj, eto, na taj način smo dobili potvrdu da to definitivno može da bude posao, samo treba sada raditi na tome i osvestiti, da kažem, ljude koji drže smeštaje, koji su menadžeri hotela, ovaj, da jednostavno to može da im donese više nego neka brošura ili neki billboard negde. Tako, prosto vide benefite toga što... Da. Jeste. A što se tiče nekih skrivenih troškova kada planirate putovanja, da li ste nailazili nekada, jel postoje i kako su uopšte od toga sačuvati? Pa skriveni troškovi, mislim, ako sad ne znam na šta tačno misliš, da kad se kupuje karta nema skrivenih troškova, to odmah da kažemo, mislim, kad izađe cena karte, taj cena karte i to je to, nema ništa dodatno, naravno ukoliko se putuje low costom, tu nije uračunato hrana, piće, prtljag, onaj veliki čekirani, tako da to mora dodatno da se plati, ali to je prosto sve naznačeno onim koracima kada se kupuju karte. Ovako sad nekih dodatnih troškova da smo mi nešto imali... Da pa recimo, ako se mislim, čovjek ne raspita kao sad dođe na neku destinaciju, e, kao treba da se plati turistička taksa, pa treba da se, mislim, bude tako nešto. Aha. Recimo, šta bude ovaj, neki, da kažem, trošak koji se ne vidi, nije toliko čest, ali recimo na bookingu neki smeštaj traže ovaj, depozit. I onda sad kao dođeš i sad treba, ne znam, ostiš 20, 30, 50 evra depozita, a nisi računao na to i onda ti su ti taj novac zarobljen dok ne završiš boravak tu, dok oni ne vide da će sve da bude okej. Okay. Ali to kažem, ne dešava se toliko često. Mm-hmm. Pa dobro. I recimo sad ajde, jedan primer, mislim da je Air Asia, ovaj, to smo davno kupovali neku kartu preko njih i oni su bukvalno sve dodavali u korpu sami. Znači i prtljag, i obrok, i da sedimo zajedno. I sve ono kao samo, u jednom trenutku se povećala cena. Da, skoro duplo. Skoro duplo i mi sad kao ulazimo da vidimo šta smo sve mi dodali. Mi to ništa nismo dodali, nego su oni automatski to sve dodali i onda smo mi morali da izbacujemo ručno. Tako da ono pažnja sad, kupovini karata i isto pri rezervaciji smeštaja, pogotovo na tim sajtima, recimo Booking to čisto zna da radi ili je god ili tako nešto, stoji cena recimo jedna, dole stoji plus pa neki kao neka taksa ili nešto, ljudi ili ono to nekad čišćenje previde ili tako nešto, da. I onda prosto ne računaju da će morati da plate i to nešto, nego vide samo ono, da kažem, boldovanu cenu i onda se posle iznenade kao pa šta je sad ovo, kako, ali prosto, da kažem, ono, da se obrati pažnja. Mm-hmm. Da se, kad i se još jedna stvar, sad sam se setio, isto da se proveri, ako putuju u neku zemlju gde je druga valuta, gde, na primjer, nije euro ili dolar, nešto što može da se zameni ovde, da se proveri kakav je kurs u toj državi, jer često na aerodromima zna da bude mnogo loši kurs nego u gradu. Mm-hmm. Negde čak i 20 do 30% možete izgubiti kada menjate na aerodrom. Da. Tako da i to treba voditi računa. Isto i za SIM kartice. Mm. Negde su okej cene na aerodromu, negde su dosta skuplje. El vi kupujete običnu, onu klasičnu, da kažem, materijalnu, ili kupujete eSIM? Pa mi uglavnom kupujemo SIM karticu zato što se mnogo više isplati, a da kažem, ili ostajemo duže dane ili prosto je mnogo veći paket može da se dobije iz interneta, ali nama kako radimo online treba prilična količina interneta, tako da nekako uvek nam je to mnogo isplativija opcija nego eSIM. Znamo da sad ljudi pričaju da je SIM, mislim, jeste zapravo, onaj, da kažem, možda se strane lakše, ali prosto ne moraš sad kad uđeš da tražiš neku poslovnicu ili trafiku ili bilo šta da kupuješ kartu, ali nama to baš ne bi igralo ono, neku ulogu, eventualno kad ostavimo negde dan, možda dva, pa kao je to čisto da se ono za nešto osnovno, za neku mapu, za javljanje ono, kući i to je to, ali mislim za ovako ne, tako da se nama lično mnogo više ovo isplati. Mhm. Ja pretpostavljam da su vama putovanja relaksirajuća, da vi volite da putujete, da je to vama opuštanje, ali kako se nosite sa nekim nepredviđenim situacijama, na primjer otkazivanje letova ili tako to? Jel vama to predstavlja stres ili je to? Nam se to desilo. Da. Nama se samo jednom desilo da nam se ovaj, otkaže let i to je ono bilo, joj, što ćemo sad? Mislim, išli smo na sever Pakistana autobusom. I to je definitivno najgore iskustvo koje smo imali u životu, jer je taj putevi su užasni, dole su ono litice po 100-200 metara, taj autobus pretiče sve živo na tom putu, sve se oko klati i ovaj... A put je uznam da može jedan autobus da prije, jedan je budo, mislim... Ali oni se preticali, ono, čepa onu ivicu, mislim, baš je bilo strašno i kao vraćamo se nazad avionom. I taj dan se
puste oblaci, a jako je zeznuta ta pista jer je u nekim brdima i čim je oblačno, ima magle, šta god, ne leti se. Znači, samo ono u nekim idealnim uslovima. Ispuste se oblaci gore i oni otkažu let 3,5 sata pred let. Mi se tamo spremali da krenemo na aerodrom i oni otkažu let i šta ćemo sad? I onda smo se na kraju vratili, neki auto smo našli, to jest auto i vozača, i ona se vratio po nekoj baš jako, jako povoljnoj ceni. I onda smo posle saznali da zapravo svaki treći pakistanski pilot ima lažnu licencu. I onda se ispostavilo da dobro što nismo leteli. Da. I da je bio taj potez da se vratimo kolima. Ali nije nam se to, ništa posle toga dešavalo. Ali ovako nam da drugi nijedan let nešto nisu otkazali, tako da to smo imali sreće, ali evo sada, ukoliko nekom otkažu let, a leti unutar Evropske unije i Turske, čini mi se, može da traži odštetu do 6 evra. Sad zavise, naravno, tu postoje dosta stavke koje moraju da se, ajde kažem, neki uslovi zašto otkazan let i tako, ali prosto podnese se ta neka žalba i onda, mislim, i to smo isto na sajtu pisali malo detaljnije sad, da ne dužimo koji su uslovi, ali prosto ima i tamo mogu da nađu link na koji mogu da, da podnesu tu žalbu i da dobiju odštetu, plus aviokompanija naravno je dužna da vam nekako ili da vam vrati novac ili da vam obezbedi drugi let, ili sad to se zavisi naravno i od aviokompanije, tog da li idete od kuće sad, kako ste već isplanirali put, to sad da. Ali ovo nisam razumela, vi ste autobusom išli ka Pakistanu? Ne, mi smo iz Islamabada, glavnog grada, išli na sever Pakistana, Gilgita. Gilgit, grad. To je nešto skoro 500 km vožnje, koje je nekim putevima baš zavijenim. Da, i zavijenim i nema dosta, na dosta mesta nema asfalt. Nego je zemlja kao putić. Da. Baš je onako u brdima, mislim, tu su obronci Himalaja tu. To je mora baš da je fenomenalan pogled. Pogled je odličan, ali u tom trenutku kao dok nismo stigli. Nije stigli za pogled. Da. Ali gore, stvarno, kad smo stigli, onda je sve bilo neverovatno. Ali stvarno, to je bio i baš onako, da kažem, težak put. I onda smo se još pomerili još nekih 200 nešto kilometara dalje i onda smo se iz tog drugog grada trebali da se vratimo zapravo za Islamabad avionom. I kad to nismo našli, onda smo našli auto i vozača i ono se... Opet istim putem nazad. Istim putem nazad, ali smo nekako, ajde kao koji će idemo autom, možemo da mu kažemo da stane, da napravi pauzu, da se odmori, da nešto pojede. Da uspori. Da uspori, da ne mora da čepa ivicu, da ono kao može da sačeka. Pa smo nekako, ajde, bilo nam je sigurnije. Je li vam to bilo najteže putovanje koje ste imali do sada ili ste imali neko još teže? Pa to nam je bilo najstresnije zapravo ta vožnja, ali mislim putovanje kao putovanje tamo nam je stvarno bilo super, mislim ljudi su divni, priroda i stvarno nam je put, ne gledajući taj deo zapravo putovanja tim autobusom, stvarno je bilo. Jer smo mi bukvalno išli, lokaciju su nazvali u kuće da nas ugoste, iako je bio recimo Ramazan, oni ne jedu tokom celog dana od izlaska do zalaska sunca, oni su nas služili hranom. Wow. Znači da su gostoljubivi. Jako su gostoljubivi. Pogotovo na tom severu, gde su da kažem manje sredine, gde onako oni su odsečeni od sveta. Dobar deo tih mesta, tih sela nema uopšte ni struju, nemaju regularnu struju dalekovode, nego i proizvode na ove generatore i na... Ili koji ima solarni panel. Ko je malo uspeo da to sredi, ima solarni panel, ostali na agregat i tako dobijaju struju. Tako da nemaju, ali su onako, da kažem, baš prilično srdečni su prema ovim gostima. Nego, Himalaji, to je, da kažem, planina. Kako ste se pripremali fizički za takav put? Tamo verovatno sunce jače nego... A nismo se penjali mi gore. Aha, niste se na planinu penjali. Ne. Tu su zapravo najviše turista dođe na sever Pakistana da se penje na taj neki vrh K2. Ili K2, jeste. K2. I najviše su ti turisti, planinari. A mi smo ovako više bili da malo pešačimo, malo obiđemo, malo... Zato što je bili negde kraj marta,
početak aprila, početak je tako aprila, neki, neki period je bio. Gledali smo da odemo u tom periodu kad se istopi snijeg, prosto bude prohodno. Mm-hmm. Znamo ljudi koji su bili godinu ili dve pre nas, bili su ranije negdje dok je bila zima i prosto bi bio neprohodan put i nisu mogli da... Nisu mogli ušto na sever da dođe. Da, da stignu dođe, tako da smo se mi odločili kao malo kad otopili, ali i dalje, mislim, na planinama bilo snijega. Ne u tom dijelu gdje smo mi bili, ali prosto ko je htio da ide na planinaranje mora, da ima neku zimsku opremu, tako da... Nismo, nismo baš došli do tog momenta da... Niste ekstremisti. Da smo tako dali. Nismo se baš toliko spremili. Da. E sad, interesuje me, koje su tri najvažnije lekcije koje ste naučili o kulturama koje ste upoznali tokom vaših putovanja? Ako možete da sumirate ovako. Da sumiramo ukratko. Ne treba ništa da očekujemo. Nismo otputovali negdje da menjamo ljude. Znači, ne treba mi da govorimo njima kako se radi kod nas ili kako je u Evropi ili ovo ili ono. I ne treba da osuđujemo nikoga. Jer nikad ne znamo ko kako živi. Mislim da je ono najbitnije što ljudi imaju neke očekivanja neke destinacije i onda se razočaraju. Druga stvar što pokušavaju da ubede te ljude kako ne možeš tako da radiš, to nije normalno, to se radi ovako. Oni su navikli da rade tako. Pusti ih da rade tako i nećeš ih... Ne treba mijenjati prosto ljude. A i ne postoji jedan pravilan način da se nešto uradi. Naravno. Da, mislim, postoji milion. Recimo na Zanzibaru se desi da u šumi negde padne taj kabel koji snabdeva ono strujom, a tu zapravo 10% samo stanovnika ima struju. I onda to kad se desi, njima treba 3 dana da poprave to. Mm. Jer njima je... Mislim, oni su navikli oni su bez... Oni su pošli mrzik da rade. I to je, prosto oni navikli bez struje, ti smeštaj, naravno. Imaju agregate. Deli restorani imaju kao, mislim, imaju struje, onda je zapravo najviše turistima smetao smo mi svi, prosto navikli da imamo stalnu struju i onda je zapravo nama nekako najstrašnije bilo kako oni to ne mogu da shvate, ali prosto njima je to tako. E sad, putovanja mogu da budu i transformaciona. Čovjek može da se preporodi na nekim putovanjima. A koja su to putovanja koja su vas možda transformisala kao ljude? Da ste neki kulturni šok doživjeli? U kojoj zemlji ste najveći kulturni šok doživjeli? Ako imate tako prvo, prvi primjer. Prvi kulturni šok smo doživjeli u Maroku. Da. Jer smo tada prvi put bili negde van Evrope. Van Evrope. Čak do tada nismo bili ni u Turskoj, u Istanbulu, pa kao sada smo vidjeli nešto drugačije. Tu smo doživjeli prvi kulturni šok i, ajde da kažem, pomalo smo se i razočarali ljudima, ali opet nismo pokušavali ništa da ih promenimo. Oni jednostavno to imaju u kulturi, dosta je njih nezaposleno i kad ti priđu na ulici da ti pomognu, često će tražiti za tu pomoć pare. I prosto neće ti pomognu zato što žele, nego zato što vide neku korist. Da, i to nam se recimo nije svidjelo i dan danas mi se to ne sviđa. S druge strane, to putovanje od 3 mjeseca kad smo se zaputili u Aziju, nakon 2 mjeseca Azije smo došli u Evropu i onda smo putovali još po Evropi 1 mjesec, ali recimo to negde putovanje nas je ono dosta promenilo kao ličnosti. Oman također. U Omanu smo bili isto kad i u Pakistanu i Pakistan isto može da se navede kao neki... A i Indija na neku svoju rugu. Da, neke stvari... Neke lekcije prosto naučiš iz nekih država i vidiš onako, sad ne znam. Iz Maroka recimo naučiš da ne treba da se ponašaš tako. Jer nekad naučiš i od onog ko ti se ne sviđa. A nekad naučiš i neke lepe stvari. Recimo u Omanu sušta suprotnost. Tamo ljudi, bukvalno će ti stati na sred ulice kad vide da ješ sa prtljagom da te povezu negde. Bez da ti išta traže. Nije ono kao da te sad stao taksi da te poveze. Ne, nego stane čovek koji se tako vozi po gradu i pita te gde ćeš. I ti komotno možeš da uđeš kod njega u kola bez ikakvog straha da će nešto da ti se desi. I recimo... Moram malo vode. Slobodno. Ispričam je li ti? Ajde, nasmi se kaže. Pa ne, recimo, bili smo u Dubaju na Expo i tražili smo način na koji možemo da stignemo u Oman, jer nam je i Oman bio na listi da ga obiđemo, ali smo planirali naravno sve u hodu, a opet iz Omana smo imali kartu za Pakistan i morali smo da stignemo u Oman. Oni su za vreme korone ukinuli taj redovnu autobusku liniju između Dubaja i Muskata
i nisu nikad vraćali. Ali su neki lokalci koji prevoze radnike na relaciji Muscat Dubai, Pakistance i Indice, oni su napravili kao lokalni neki, mislim taj neki njihov bus i ovaj, mi smo došli da vidimo, da kupimo kartu, međutim to je sve bilo popunjeno danima unapred. I onda smo došli na Expo da pitamo kako možemo da stignemo i kako da pitamo nego odemo na taj paviljon Omana. I pitamo i tu se našao jedan Omanac koji je rekao kao pa kad idete? Mi kao pa idemo sutra. On kao ja idem sutra kući, kao imam kuću tu u Dubaju, pa kao ajde ako možete dođete kod mene tu na adresu, ja ću vas povesti. Mislim, mi smo prvo čuli da su Omanci stvarno takvi i spremili smo se negde da, očekivali smo to, nismo ono sad imali neki strah da će sada, ne znam, da, nešto, nam se, nešto desi. Da nam se desi. I otišli smo sutradan kod njega na, na tu adresu, negde na periferiji Dubaja, ono neko luksuzno naselje, neke kuće i sa njim i njegovim prijateljem krenuli do, on zapravo ne živi u Muscatu, živi jedno mesto pre Sohar i onda nas je on vozio do Sohara, ugostio kod njega u kući, izneo ono kolače, čaj, vodu, spremio nam poklone i onda nas te njegov prijatelj posle vozio do, do Muscata. I ono, mislim, stvarno jedan neverovatan doživljaj gde ti, i onda se iz dana u dan tako ponavljale su se te stvari sa Omancima, gde ti vidiš da su oni jednostavno takav narod, da oni hoće da ugoste, da se pokaže, mislim, i da pokažu da su oni dobri domaćini, a iz druge strane da, da ti ovaj... Zapravo da imaš da, lepo da imaš mišljenje, da, o njima i da, da, tako je, njihovoj državi i da ono urade sve, da ono što, što je do njih zapravo, da, da ti bude lepo tamo dok si. A šta biste rekli sa, u odnosu na to gde ste sve putovali, šta ste sve prošli, koje ste sve ljude upoznali, kulture, koji narod i koja država su nama po mentalitetu i po senzibilitetu najbliži? Grci. Grci? Pa, Grci možda, Španci, tako. Nekako te dve, na mojeg prve padne. To su neke dve države gde bi recimo mogli da živimo. Da. Mislim, ima stvarno lepih mesta na planeti, ali ono dve države gde bi mogli da živimo su Grčka i Španija. Nekako nam je najsličnije. Mada Grčka pre nego Španija, ali da. Ovaj... Pa i očekivano negde. Da, da. Aj bliže. Da, aj bliže. Može brže, da, da, da. E sad, kako se nosite sa situacijama kada stvari baš i ne idu po planu? I kako ste vi planirali? Pa prilagodimo se, prosto smo naučili vremenom da moramo da se prilagodimo kako god je situacija da se desi. Imali smo sad evo baš na poslednjem putovanju nešto nije bilo planirano, imali smo nekih, mislim, zdravstveno-tehničkih problema. Mislim, kao nemam problema nešto sleđamo, prosto nismo mogli da putujemo na taj način kako smo planirali. Došli smo u Maleziju, to nam je bila, da kažem, poslednja država posle Singapura u kojoj smo ostali 12 dana i tu smo imali plan da idemo, da kažem, sa srećom nismo kupili nikakve karte, ali smo želi da idemo na par nekih ostrova, da vidimo plaže, još nekih, nekih par gradova, ali eto, desilo se to što se desilo, nismo bili u mogućnosti da nešto putujemo, tako da smo ono, se prilagodili, prosto ostali ono, u glavnom gradu i napravili smo sprem toga neki plan, šta smo tu obilazili, malo smo izmenili plan, tako da ono, sve nekako stvar toga da prosto, mislim i to da ne imaš neke očekivanja i da kao prosto ne dozvoliš da ti to propasti na neku, neku ruku putovanje ili bilo šta, nego eto, da, da isplaniraš nešto drugo što će ti isto biti okej. Okay. Mislim da nekako naša putovanja i generalno život je takav da, da dosta stvari radimo u hodu. Imamo neki plan, imamo neki krajnji cilj, ali opet te neke stvari što se na putu dešavaju koje nisi planirao, treba da se prilagodiš njima i da vidiš kako na koji način možeš da rešiš problem ili da iskoristiš to za neki ovaj dalji korak. Da, tako je, ne treba samo striktno i slepo držati nekog plana. Imali smo, recimo, da. Imali smo recimo i sa tim kombijem što smo prepravili i sa njim smo imali dve godine, od tri sezone dve smo imali problem sa njim gde ono bukvalno smo u jednom trenutku morali, prvo smo nas u Albaniji šlepali do, do majstora pa smo onda recimo, onda smo u Bosni imali, i u Bosni smo imali neki kvar pre toga, pa smo sad poslednje putovanje morali da se vraćamo iz Bosne u Šabac da nam remontuju menjač i onda nakon toga ono kao stajali na parkingu ispred Lidla u, u, u ovom u Šapcu i kao razmišljali da li da idemo za Grčku ili da idemo za Hrvatsku pošto smo imali dogovor da idemo u Hrvatsku u taj kamp i kao da li nam je suđena ta Hrvatska pošto smo se vratili s puta za Hrvatsku da bi rešili problem ili da idemo u Grčku i kao ništa, idemo u Hrvatsku
I onda smo iz Hrvatske krenuli za Crnu Goru, imali plan da nastavimo za Grčku, pošto smo tako kao hteli da spojimo. Neko da napravili. I ono, u Crnoj Gori se desi poziv za neku saradnju, za ovaj, krstarenje neko, i kao ništa. Ajde, kao, hoćemo u Grčku ili ćemo ništa, idemo za ovaj Novi Sad. Mm-hmm. Tako da, bukvalno su se u hodu dešavale stvari i ono. Da, ovo je bitno se prelagodiš, tako je. Bilo mi interesantno dok sam se spremala za intervju, vidjela sam na vašem sajtu, stavili ste neke statistike, koje cene su kao najpovoljnije koje ste objavili na sajtu, i vidjela sam Pariz za 0,02 eura povratna karta. Da. Recite mi kada je to bilo? Kako ste tu cenu našli? Gde ste našli? Našli smo zapravo, tu smo kartu čak i kupili, nismo otišli u Pariz nikada, ali smo otišli u Valenciju. Koji ste ceni? 18. Da. Bila je neka promocija aviokompanije, mislim, relativno nova aviokompanija bila u Evropi, i odlučili su na taj način da naprave promociju da bi više ljudi čulo za njih. Mm-hmm. Pustili su karte neki kratak period, sad dva recimo taj dan, za stvarno 0,01 eurocent po pravcu, po karti. Samo što si morao naravno da iskombinuješ dane i datume, ali nisu sve cene bile po, mislim, sve karte po toj ceni. Mm-hmm. Tako da su mi kupili dve karte za dvije nedelje, tamo smo toliko imali odmora, išli smo do Valencije i nazad, iz Beča je do duše bila karta, tako nas je pod Beča izašao skuplje nego avio karta. Da. ali stvarno smo kupili karte po toj cijeni i otišli, i let je bio normalan i ništa mu nije falilo. Da. Tako da nije prevara neka bila. Ne, nije prevara, tako naravno je bilo jako teško zapravo kupiti kartu, jer je bila tolika navala na sajt. Mislim, ja sam u tom momentu radila, tako da sam ja vidjela tu kartu i s posla sam zvala Gorana da kupi od kuće, pošto meni je bilo nezgodno, i onda on par puta pokušavao, zašto naravno sajt padao, pa je bilo prošlo, i nije prošlo, da. I kao, i onda dolazi kući, kao, kupio sam karti za Pariz, rekao da. Ali to nam stvarno nije nešto, nije nam se potrebilo. Pariz je bilo nešto u novembru i bilo je hladno, i promenili su nam se planovi, pa nismo otišli u taj Pariz. Tako da propalo 2 centa. I onda sam ja bukvalno čisto kupio karte, seo, objavio to na sajtu brzinski, i neki ljudi su čak i uspeli da kupe. Isto. Bio je London, bio je Pariz, bila je Barcelona, bilo je nekoliko gradova po Evropi, i sve su bile iz Beča. I stvarno, eto, to je jedan od načina. Da. I sad smo pre neki dan, recimo, imali kamper za evro. To je izazvalo onako baš veliku pažnju. Video je otišao viralno, bio baš nešto dosta deljenje je bilo. I zapravo je to sajt koji mi pratimo već nekoliko godina. Imali smo svoj kombi, pa nismo ga koristili, ali oni rade na principu oglase kampere koji treba da se vrate u kao svoju bazu, i ti kao sad, na primjer, neko je putovao od Španije do Nemačke i tu je ostao kamper. Ili druga stvar, sad nam se jedna žena javila, rekla je da su iznajmili u Nemačkoj novi, to jest uzeli su u Nemačkoj novi kamper da ga odvezu za Španiju. Druga stvar je ta što ih iz Nemačke, iz fabrika ili šta već, šalju nove za destinacije kao što je Španija, Portugal, tamo su najtraženiji. Tamo ih šalju gde će da ih rentaju tokom leta. Pa, tokom leta, da. I treba neko da im odveze tamo, da kažem, besplatno, i još da im plati. I onda oni naprave. Shvatili ste mi to zapravo najjeftinija varijanta, da oni iznajme kao za evro, ne moraju da plate naravno ovo za član i gorivo, nego prosto tebi iznajme kamper, tebi je super, jel si otputovao i video si nešto usput, provozao si se kamperom, platio si ga samo evro, a oni su opet na dobitku, tako da, ono, jedino je ta opcija što, mislim, ne možeš da biraš destinaciju, nego moraš od tačke A do tačke B, i postoji određen broj dana za koji moraš da stigneš, a sad kuda ćeš ići, naravno neka kilometraža koju su oni propisali, ali možeš ti da obilaziš usput šta god hoćeš, tako da je to isto jedan način da može jeftino da se tako nije. E sad, vi i sami ste putovali kamperom, čak ste sami napravili, jel tako, ako sam dobro razumela. Kako je taj projekat prošao? Kako je krenuo? Kako ste započeli? Kako je prošao? Pa nama je već, da kažem, dugi niz godina bio, mislim, meni je želja da imam kamper od detinjstva, i sad kao u jednom trenutku dođeš kao do toga da treba ti dosta novca da bi kupio kamper, ali onda smo videli, počeli su ljudi da, pogotovo u inostranstvu, da prepravljaju kombije u kampere. Mm-hmm. I onda su tu i kod nas bili u Tiflis, i oni su isto to odradili nešto par godina pre nas, i onda smo videli, ok, ajde, kao, definitivno može. I onda je došla korona,
i sedeli smo kod kuće, ono da kažem, zatvoreni i onda smo gledali, ja ne znam, pogledali smo jedno 200-300 tih YouTube videa kako su to drugi ljudi radili. I onda smo mi odlučili kao, ajde sada je definitivno vreme. Vreme i 21. smo kupili u maju kombi do... Pa tri mjeseca neka smo. Kraj jula, sredina jula smo ga završili i ovaj, avgustu smo, 2. avgusta krenuli na put. Tako da smo, ono, bilo nam je zapravo interesantno da ga pravimo sami, zato što smo znali kakav raspored bi nam odgovarao, što je ono što prosto mora da bude ono otrat, ono bilo kupati, jelo kuhinja, veliki radni sto, jel nam je bilo bitno da nam dva laptopa stanu i da možemo da radimo, tako da imamo sve unutra i onda nam je nekako bilo zapravo interesantno da uradimo to, da vidimo da li možemo i da ono kao sebi, eto kad napravimo, kažemo wow, šta smo uradili, tako da nam je to onda smo radili sami. Naravno, neki drugar nam je malo pomogao oko nekih tih tehničkih detalja. I pozajmio alat, da, možda nismo imali. Tako da ono, mislim, sa strojom se nismo bavili, to smo odnali neku firmu da nam uradili, prosto nismo htjeli da rizikujemo sa tim. Ali ovo drugo smo sve ono sami, nešto i po par puta, naravno, kako nemaš toliko iskustva pa onda promašiš pa kao iz početka, ali sve je to bilo vrlo zanimljivo. I kuda ste putovali sa njim? I koliko je trajalo to putovanje kamperom? Pa prve godine smo putovali 2,5 mjeseca. Aha. I to smo ono krenuli, mislim, pre nego što smo krenuli da radimo na kamperu, mi smo odali kod majstora sve da proveri, da sve ono uradi šta treba. Ok, mi smo tu neke stvari sredili, krenuli smo prvo u Tuzlu i onda je bila ideja da idemo kao malo po Bosni, da se onda spustimo na Crnu Goru, pa da idemo Albanija, Grčka i u Bosni odmah, bukvalno drugi dan nam se desi kvar, neku stvar koju smo promenili se opet pokvarila, ali smo bili u voznom stanju. Onda smo uspeli da u Sarajevu nađemo majstora, da to popravimo, onda smo krenuli dalje, onda smo u baru opet imali problem. Sva sreća, tamo imamo neke prijatelje pa smo uspeli da rešimo problem brzo. Onda smo u Albaniji opet imali kvar. To je 2,5 mjeseca trajalo putovanje, mi smo imali... Pa tri kvara. Tri veća kvara i tu u Albaniji je stao i bukvalno je moralo šlepanje. I ja. I imali smo sva sreće pomoć na putu. Aha. I ljudi su stvarno tamo izašli u susret, pomogli nam maksimalno i za dan su nam rešili problem, tako da bukvalno dovezli smo oko 11 do... Pa jedno 6 popodne je bio gotov. Tako da smo mogli da prespavamo opet u kombiju. I tako smo stigli tada do Grčke i zapravo smo se kao da vratili, malo je što nešto... Pa ne, onda smo se da vratili, a sljedeće godine smo išli opet u nekako volimo zapravo da idemo u Grčku, u toj nekoj predsezoni i postsezoni kad nije gužva, a volimo more i onda to smo gledali tako sve te tri godine nekako da uklopimo Grčku i tu je to Albanija, Crna Gora, išli smo Turska, do Turske. Do Turske smo išli po Srbiji dosta. Po Srbiji, da. Ali je to nekako Balkan i taj tu deo smo obišli. Da. Pa to je super. A sad i sami ste digitalni nomadi. Koje destinacije biste onako izdvojili da su najpogodnije za digitalne nomade da ih posete? Da kažem, digital nomad friendly. Ima ih dosta, ali recimo nama omiljena Vijetnam. Što? Zato što je odličan internet, zato što je sve dosta povoljno. Doduše, mi smo bili 2019. i sad smo skoro neki video spremali i proveravali cene. Vidim da se nije ništa toliko puno promenilo. I u tom momentu kad smo mi bili, je bilo dosta ljudi koji bilo su dosta bili tamo nomada, i radili. Da. Tako da sad ima, ja mislim, još više njih. Poslije ih ide recimo i na Bali, ja mislim... Pa i sad ovdje nešto po Evropi, ja mislim da su sve zapravo, mislim svi u svugdje imaju, mislim da je ljudima zapravo najbitniji, mislim, internet i u svim državama bih rekla da ima onako ljudi koji se time bave i gdje mogu da nađu neku zajednicu, da li ono, mislim neki kao da, to, prostor po Evropi radi. To bi razumela, ali ove neke egzotične destinacije tipa Bali, tipa... Pa da, Bali, Zanzibar, da. Bali je dosta popularna, da. Zanzibar ne bih savjetovao nešto iz što? Čistog razloga. Pa iz čistog razloga što nikad ne znaš te tehničke stvari, da će biti struje, da li će da se desi, da nešto pukne internet, pa pitanje kada će da se, mislim, okej, otići na da se mogu, ne može neko dana, da proba, 12, da. 15, ali nekako u Vijetnamu bi komotno ostao godinu dana. Nekako moderni su gradovi, razvijeno je, imaš velike i markete gde možeš da uradiš nabavku, hrana je po restoranima povoljna, lepe su plaže, ljudi su dobri, mislim sve idealno. Znaš, nemaš apsolutno nikakvih problema,
ni sa čim. I mislim da tamo ne bi moglo da se desi da recimo sad nestane interneta. Jer su stvarno... Ja nisam recimo očekivao kad smo išli u Vijetnam, i ona se spremala za putovanje i ja sam nekako bukvalno došao kao ono šokiran, iznenađen. Što kao... Da, nije znao što da očekuje. Ja sam nekako pravila više plan puta i to kao gde ćemo ići, šta ćemo raditi i onda ovaj, on je nekako to meni propustio, tako da uopšte nije ovaj, nije znao šta da očekuje. Da. Kao dođeš veliki modern grad, uređen park, tako šetalište da. Uz more... Mislim... Da, prosto nekako ne očekuješ od... Od Vijetnama. Da, da, da. Da, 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 nemamo mi ovde... Podcenjena jako, da, da nemamo svijest. Nije, da, nemamo svijest da. Baš o Vijetnamu da je takav, da je takva jedna država. A koja je država, grad, najtehnološki razvijenije, a da ste vi posetili, da ste vi to videli? Pa Kina. I Kina, i Dubaj. Singapur. Dubaj, Singapur. Mislila sam da ćete Singapur, da kažete iz prve. Da je to prva destinacija koja je tehnološki najrazvijenija. Pa meni je nekako Kina ostavila, mi sad, dobro, ajde sad da kažem, da, zbog ti nekih, da, dobro, bili smo i u Singapuru sada, ali nekako više mi je sad, nekako meni, ajde da kažem, ovaj, za, recimo, Kina. Ajde, šta je kao u Kini, ovaj, to je ono da kažem, bio nam malo šok, jer sve plaćaju aplikacijama. Oni bukvalno cash retko gde koriste, kartice evropske ne prolaze maltene nigde, i ovaj, ajde, uspeli smo, plaćamo s cashom, ali sve je Alipay i WeChat, to su im dve aplikacije. Ali prosto oni ne koriste. Da, i sad ne znam, bili smo na aerodromu, ovaj, imaju onu mašinu za hranu i sokove, vodu, što ovaj, kao možeš da kupiš te neke stvari, i devojka neka dolazi ispred nas, ona ovaj, odabere šta će da kupi, mašina je, u stvari, pita je za, kao kako plaća, ona je kao, odlučila da plati sa ove lice. Da. Aha, skeniranje lica. Da, znači ona imala ni telefon, ništa kod sebe. Da. Ona je samo platila skeniranjem lica. Ona mašina ju izbacila ono što je kupila i kao to je to. I to je to. Mislim, to stvarno nismo videli u... Mislim, možda stvarno ima i negde drugde, ali da, prosto tako neke stvari. Ovaj, mislim, nismo videli, ok, ovo što imaju metro bez vozača, mislim, to imaju u Dubaju i u Singapuru, ajde i to je, mislim... Naravno, ok, ali nekako ne znam, meni ja nemam pojma Kina, onako ostala, mislim, imaju, mislim, i automobile i sve tako nekako je, ono, ko neki, ono, svemirski brod. Da, totalno si u nekoj drugoj dimenziji. Malo drugačiji univerz. Druga planeta. Da, kao da ne živimo na istoj planeti. Da. To je malo i zastrašujuće, jer to skeniranje lica, to praćenje građana i to ostalo, ali nekako je zgodno, a s druge strane opet i malo zastrašujuće. Pa jeste, da, njima je to ono sve pod kamerama, zato što oni, ja mislim da su na taj način htjeli nekako da ih kultivišu, ajde tako da kažem, prosto mislim da je bilo sve nekako divlje i bez nekog reda. Da ti se stvarno kad odeš, mislim, stoje ljudi lepo u redu, kad se ulazi na primjer u metro, zna se da ko ulazi ide u sredinu, ko izlazi ide, mislim, u stvari obrnuto, da, ko izlazi ide u sredinu, ko ulazi ide sa strane, i to, mislim, prosto se svi pridržavaju. I tih nekih stvari nema bacanja, mislim, smeća i tako. Tako da ja mislim da nema kamera, da verovatno to ne bi tako funkcionisalo i prosto onda moralo. Da, s druge strane, mislim, stvarno jeste malo zastrašujuće kad znaš da te se snimaju i da zapravo to plaćanje i to sve kroz aplikacije do te neke uvedeno možda i zbog toga da bi te pratili, da bi vidjeli na šta trošiš pare, gdje se krećeš, kako se ponašaš, tako da je... Recimo jedna stvar što je meni bilo interesantno. Sad kao, mi smo mogli da platimo kartu za metro cashom na onim aparatima i sad ovaj, bilo je aparata koji nisu prihvatili cash dok ne skeniraš ovaj, ličnu kartu. Znači da bi ovaj, videli ko se vozi metrom, ko je ovaj... Ko je zapravo kupio cashom i zašto nije kupio platio aplikaciju. Aha. I nemaš švercovanja. Pa, ne, nego prosto, verovatno, oni sad misle da je nešto sumnjivo, je ako ti kupiš cashom, znači da hoćeš da kao sakriješ tu informaciju da si ti potrošio pare na to nešto. I kako si zaradio pare i gde su, mislim... Da, je prosto recimo... kao povezana je kartica od banki i prosto na tu aplikaciju, onda se vidi na što si ti trošio, znaš koliko imaš para i to tako da je... Jer se bukvalno plaća i na ulici hrana i po pijacama, sve se plaća aplikacijama. Da. Baš ono. Ali mislim da su se ti gradovi razvijali naglo i odjednom su se prilivao velik broj stanovništva sa svih strana i ajde sad kao neću tražiti opravdanje. Mislim da je to negde s jedne strane bilo zbog toga da se kao malo dovedu u red, da se ne znam, na ulici ono, ne baca smeće i šta ti ja znam, nego, ali opet s druge strane mislim da je i tu negde i ta
kontrola, da se malo preteruje u tome. Da, da, da. Kako vi vidite budućnost sad sa novim tehnologijama, budućnost putovanja i turizma? Pa stvari su se neke dosta pojednostavile. Sad ono, bukvalno imaš aplikacije koja ti spram budžeta i nekih, ono da kažem, preferencija šta voliš, izbaci neku destinaciju i na prvi plan puta. Mislim, tu su ono sad, ne znam, nedavno se nešto update-ovo Windows i kao izašao mi je onaj neki Copilot, što oni razvijaju i dosta dobro radi. I ajde, ono, još davno smo ono, testirali ChatGPT, gde ga ono pitamo, putujemo u Rim na 3 dana, interesuje nas šta sve da obiđemo, koje su cene ulaznica i daš mu onako neki dobar zadatak šta da ti napiše sve i on ti izbaci detaljan plan puta, šta da obiđeš, gde da ideš, koja je cena ulaznica, koje je radno vreme i sve što si mu tražio. Tako da mislim da negde pojednostavljuje taj neki plan puta i neko istraživanje. Da, tako da mislim da od korone zapravo neke dobre stvari su proizišle, tipa na primjer za dobijanje vize dosta nije moglo, nisu mogle vize recimo online da se urade, nego morala si i do ambasadu da se šalju pasoš i tako. Sad mislim da je to jedna dobra stvar što prosto dosta zemalja mogu da se urade online. Da. Online vize i to neka, mislim i online plaćanje i rezervacije i tako, mislim te neke stvari što su se... Mislim, i na aerodromima samim i onom hotelima, recimo, i kod čekiranja ubrzale i mislim da je sad se nekako automatizovano i tako da mislim da će da se menja verovatno. Samo se, nadam da se tehnologija neće razvijeti u nekom negativnom smeru. Ne, nego da se neće razvijeti mnogo brže od ljudskog mozga. Što mi možemo da pratimo. Da. Jednostavno mislim da... dosta nekih stvari ljudi dalje ne znaju i neće da nauče, a mogu tehnologije da im pomognu mnogo. Samo treba edukacija, najbitnija edukacija. I volja negde, da neko prihvati to što je novo. Inovaciju, da. Kako vi stojite sa tim? Vi prihvatate inovacije? Da, mi ono sve što izađe testiramo, gledamo šta kako... Ono, još pre dosta godina nekih je recimo postoje onaj Google Lens... aplikacija gde ti preko fotografije on izbaci, sad na primjer uslikaš neku zgradu i on ti izbaci napravi pretragu i izbaci ti šta je ta zgrada i izbaci ti neke linkove, tekstove za Wikipediju, za ovo, za ono, tako da negde možeš i ako nemaš vodiča ne znaš šta je da uslikaš da se snađeš i da se snađeš i da saznaš nešto o tome što obilaziš, tako da na taj način možeš i da se da, može i tako. Da. E, kada se... To je bilo bukvalno, ja mislim da 7-8 godina, kad smo krenuli sa svim ovim, mislim da je to tada bilo aktuelno. Da, sad imamo i ChatGPT, imamo i Copilot, imamo raznorazne neke druge stvari i tek ćemo da vidimo nešto što još uvijek ni ne znamo da postoji. Ali kada se pakujete za putovanja, šta je nešto bez čega ne možete i... Kada pakujete, da kažem, ovaj ranac gde stavljate tehniku, šta sve od tehnike nosite? Kameru, stative, šta sve je osnovni, da kažem, neki kit koji pakujete? Pa stativ je nekako obavezan, pošto uglavnom putujemo sami, a i nekako kad putujemo sa drugima, navikli smo prosto nekako da se i fotkamo i snimamo sami, pa nam je i čudno kad nas neko fotka, ne znam, da se ponašamo, što bi se rekla. Tako da je to ono nešto bez čega ne idemo. Uglavnom snimamo sve sa telefonima. Imamo neki fotoaparat, on nam služi za neke fotke, slabije za snimanje. Imamo GoPro, drona smo skoro kupili, ali to je, da kažem, zavisi od destinacije na koju idemo, pošto u nekim državama je zabranjeno, negde je malo komplikovanije uneti ga u avion, pogotovo ako nemamo čekirani pretrag, to onda prosto nemoguće ga poneti. Pa nije baš nemoguće, ali nekako je nezgodnije, da, neki su imali problema kada su im našli dron, tako da nekad ne rizikujemo. I Bluetooth ukidač, što bez toga ne idemo, to nam je... To je ono... Da, možemo zapravo sami da se fotkamo. Uključujemo Bluetooth na telefonu, imamo to je okidač i šklacnemo i... Ja mislim sam to videla sa AliExpressa, da mi može se kupio kao neki kliker. Da. Mi ga nismo na Aliju kupili, ali našli smo ga negdje. Mi smo ga u Turskoj kupili. I to nam je bilo super. Otkrovenje, totalno.
promenio. Tako da bez toga, da. bez toga ne vidite. Ranije bilo self-timer, pa trči ono, pa uklapa i se kaće da škljocne. Da. I to onda samo jedna fotka, ako možeš da besvesti. Da, da, da. E sad, što se tiče nekih stvari ovako, dok smo razgovarali i dok smo se pripremali komunikaciju preko maila, vi ste mi naveli tamo neke destinacije koje, o kojima imate neke anegdote. Koje su vam, da kažem, najdraže anegdote i koje putovanje? Ja mislim Uzbekistan ili ne znam, nešto je bilo. Uzbekistan je, ajde, što se tiče anegdota, Uzbekistan je bio totalno drugačiji. Aha. I jedno novo otkriće jedne nove destinacije. To nam je, mislim, najjeftinija, najpovoljnija država koju smo posetili, jer je to toliko bilo tamo sve jeftino da nismo mogli da verujemo. Je li to najjeftinija država u kojoj ste bili? To i Vijetnam. I Vijetnam, aha. Da, i Pakistan, ajde. To mogu da se svrstaju. Te tri, da, da, da. Zašto je, Uzbekistan tako poseban? Poseban je zato što je bio na putu svile i veoma je značajan. Mislim, ima dosta značajnih gradova na tom putu svile, jako lepih građevina i stvarno treba ga doživeti, treba ga videti. S druge strane, ono što smo tamo doživeli je bio kulturološki šok za nas, jer, ajde, kao pozitivan. Došli smo... Pozitivan, da. Došli smo iz, da li zato što smo došli iz Indije ili ne znam nije zašto, ali to je toliko bilo čisto tamo. Nismo očekivali da će u Uzbekistanu, recimo, da budu čiste ulice, da nećeš moći da vidiš papirić na ulici, nijedna fasada nije išarana, ne možeš nigde da vidiš nikakav grafit, jedino neke murale. To je neka druga stvar. A sad ajde treća, to što je jeftino, što možeš u restoranu za 2-3 evra da jedeš, što je karta za prevoz 12 centi. Za metro. Za metro, da. Izmjeri imaju metro. Što, da. Mislim... Da, nekako smo otišli bez ikakvih očekivanja i onda stvarno smo se onako... Oduševili. Znali smo, ajde kažemo, od građevina što možemo da očekujemo, prosto to nekako istražuješ. To prvo što ti izađe kad gledaš na neku destinaciju kad odeš, ali ovako neke stvari stvarno nismo mogli da očekujemo da ćemo tamo doživjeti. Da. Taj Oman sam pomenuo isto, vezano za neku anegdotu. Vijetnam je isto bio interesantan. Taj neki grad, Nha Trang, u koji smo došli na 2 dana, ostali 10. Jer wow. Smo stigli baš... Toliko vas je opčinio. Da, da. Stigli smo ujutru 4, busom, i sad polazi bus u mesto, prolazi pored mora i ja ne znam koliko ljudi se sliva ka plaži, a već ih ima na plaži mnogo i dosta motora parkiranih i biciklova i mi kao sad ne znamo šta se dešava. Stižemo u smeštaj, ostavljamo stvari... Bili smo u nekom hostelu i kao idemo odmah na plažu da vidimo. I stižemo mi na plažu i stiže dosta još ljudi. Mi smo prvo mislili kao neki, ne znam, neki izlazak je kao posle izlaska dolaze ljudi da, da se kupaju. A zapravo dolaze na izlazak sunca. I oni dođu ujutru, krenu već oko 4, do 6:30 već nema nigde nikog, čekaju izlazak sunca, onda u jednom trenutku krene muzika sa razglasa, vežbaju, neki vežbaju jogu, neki vežbaju tai chi, neko džogira, imaju one teretane na otvorenom, pa tu vežbaju, neko samo pliva i da kažem, taj prvi deo dana iskoriste kao za sebe, za druženje, za vežbanje i onda idu svi na posao. I onda smo mi nekako kao došli na 2 dana, a ostali 10, a pritom nismo obišli neke hramove koji su bili da kažem, relativno blizu grada, nego smo bukvalno živeli kao oni. Dolazili... Prijela ta energija, da. I cijela ta atmosfera. Nam je baš... Jer volimo da se budimo generalno rano i onda nam je to još onako dodatno bila motivacija da ostanemo i da ustajemo. I da ustajemo smo... tako rano zapravo. Da. E sad, pretpostavljam da u real time ukačite sadržaj koji pravite sa putovanja, ali koliko je to izazovno? Pa jeste, nekako se trudimo, ajde da kačemo što je više moguće. Real time nekad ima toliko materijala da prosto ne možeš okačiti za jedan dan sve što si snimio tog dana, ali prosto mislim i pune materijala i onda nekako ne želiš toliko pažnja, da opadne pažnja ljudi i onda nekako to razdelimo, a i ni mi ne možemo toliko zapravo da se tome posvetimo, ono kao si već umoran i to onda zapravo uveče uglavnom radimo, onda gledamo da radimo i te objave. Mislim, objava, ajde kažem, nekako gledamo da radimo baš real time, story je nekad malo i kasnimo, ali to prosto kažem, nekad se prolongira. Ali sad smo recimo na ovom putovanju odlučili da
malo promenimo, da ne radimo više real time, da, jer mislim da je... Mislim, jako je naporno, da. Da, s te strane, zato što ti moraš da, naravno, probereš pro materijala koji se napravio, koga ima gomila, i onda moraš naravno napraviš selekciju šta je to što bi okačio, ako treba da se montira, malo sredi, i to onda stvarno... Ono, neka zna se oduži, da. Onda to ono, radiš na ono, uštrb sna, i jednostavno, nekad ne probereš dobro, pa ode nešto što je lošije nego... ono što je ostalo u nekom folderu. Da. Tako da je bolje, da malo kasnije kačiti, u smislu da stvarno možeš jedno da doživiš neki utisci, možda da ti se više slegnu, tako da je možda to ipak malo bolje. Tako da ćemo probati sve tako, pa ćemo vidjeti šta nam više odgovara. Je li imate nešto u šteku? Neke stvari koje su super, ali niste objavili? Pa ima se dosta destinacija nekih, hajde kažem, mislim, materijala koje nismo nikad objavili, prosto ostanemo po ono, par dana, napravimo toliko interesantnih ono, stvari i vidimo svega i onda ne želimo da objavljamo to, prosto da odužimo, sad dobijemo ono, 15 objava sa neke destinacije, nego onda dobijemo par, pa onda ostavimo tako za... Za nekad. Za nekad, da. Kad ne putujemo ili kad prosto ono, mislimo da je zgodan trenutak za to nešto. Pa i opet negde i kad ne putujemo imamo... Šta da objavljujemo, jer imamo neke objave na sajtu koje možemo da podelimo i na, recimo, storijima i te neke teme koje, o kojima pišemo na sajtu, sad smo krenuli baš da ih radimo i na, u vidu videa. Kako balansirate između putovanja i posla, da kažem, i porodice? Taj neki privatni sektor, segment života koji ne delite online? Pa okej, mislim, jednostavno nekad ljudi pišu, jao, kao ne znam, ajde što ne okačite, ne znam. Da, kao nikad niste kače, ne znam, tipa, kad se s prijateljima, kad se s ovim, s onim ili tako, mi prosto nekako ono, ne želimo, mislim, prosto ljudi ti da su hteli da se bave time, kačili bi svoje fotke, onda nekako ne želimo, okej, naravno, s nekih događaja, da, ali prosto ne želimo nekog da ono, javno izlažemo tome ako ne žele, tako da onda mi nekako gledamo to da ne delimo s te strane. Jer dosta ih ni nema Instagram. Mislim, ono, nemaju društvene mreže, jednostavno ni ono su... Mislim, ili prosto imaju profila tako da bi pratili ljude koje se znaju, mislim, koje poznaju i koji su im interesantni, ali prosto ne kače nikakav sadržaj, onda ne želimo da to tako da ono, delimo ovo glavno sa putovanje, delimo naravno neke stvari ovo kad smo ovde, ali onako, neko gledamo šta je nama okej, šta bismo hteli da podelimo, šta ne prosto ne delimo i to je to. Mi smo se skoro približili kraju ovog našeg druženja, mislim sa vama ima toliko tema, može da se priča do besvesti, ali i za naše gledaoce nije baš da ih držimo ovde kao taoce, tako da možda bolje neki drugi put da se nađemo, ali evo za sam kraj, recite mi koji su vam planovi za buduće putovanje? Pa evo, planiramo neko jedrenje u kraj, pred kraj juna u Grčkoj. To je za sad jedino što se zna i planiramo, pošto smo prodali kamper, planiramo da... Na malo drugačiji način. Na malo drugačiji način putujemo, opet ćemo da kampujemo, ali drugačije. Ostavit ćemo malo, da kažem, neizvesnost. Misterija, dobro. Tako da nam je tu ideja isto da idemo u Grčku i ono što kamperom smo bili najdalje do Korinskog zaliva, do Delfija, a nekako smo imali želju da idemo do Peloponeza, tako da mislim da će sad red doći konačno taj Peloponez. I... To je to za sad, imamo neke kao, da kažem, planove dogovora, ali to još ništa nije, ono, da kažemo, zvanično, tako da ovo ono što možemo da kažemo i što za sad imamo neku želju da... I nekad se desi bukvalno dan ranije, dva dana ranije da se jave za neku saradnju. Putovanje, tako da. Kao, mislim, uvijek po Srbiji, naravno, putujemo. Da. Da. I Srbija je isto lepa za putovanje. Ima, da, ima stvarno toga i toga što, mislim, što mi nismo obišli još uvijek. Mislim, je toliko i banje, i planine, i gradova, i nekako svega. Imamo sve ovde. Imamo i planine, imamo i more. Mislim, nije naše srpsko, ali tu nam je u okolini, u blizini. Nekako ovaj prostor, Balkansko poluostrvo je tako nekako... Ima svega, ima i planinu, ima i more. Da, sve nam je nekako i dobru tu. Hranu. Da. I ljude. I ljude, za svakog po nešto. Dođite u Srbiju. Ej, sad sam kraj, da li ima neka destinacija na kojoj niste bili, a sanjate? Ili ste sve neke vaše želje koje ste imali, pa sad...
Pa nismo imali još destinaciju koju bismo voljeli da odemo. Voljeli bismo Južnu Ameriku, Peru. Island. Island bi isto voljeli i Ameriku bi voljeli isto. SAD. E, super. Tako da to nam je ono, da kažem, negde. San, za sad. Da. I neka dalja budućnost možda. Nadamo se i... Ili bliža. Bliža. Mi za sam kraj uvek imamo, da kažem, neku rubriku leksikon pitanja. Dobro. Ja ću da pročitam dve opcije, vi ćete da izaberete jednu od te dve, pa sad ako vam se ne sviđa ni jedna od te dve možete da kažete neku treću i možete da objasnite izbor zašto ste izabrali baš to. Fizičke novine ili online novine? Pa ni jedno ni drugo, mislim da čitamo, ali ako čitamo online pri, ja ne znam kad smo kupili. Baš slabo posećujemo portale i TV i ako bi mogao da prebacim na knjigu, onda pre fizička knjiga. A ne e-book. Da. Za knjigu da. Za knjigu da. Štampano. Bežične slušalice ili slušalice sa kablom? Ja imam sa kablom. Ja više volim sa kablom, jer nekako čini mi se da mi je zvuk bolji i doduša ide bar vezano za ove moje, ali ovaj... Što se tiče ono kao raspetljavanje i ostalo, bežično. Nije praktično. Nije praktično, da, ali je bolji zvuk. Da. GoPro kamera ili obična kamera? Jedno i drugo. I koristiti jedno i drugo. Da. Digitalni džepni organizator ili papirni planer? Digitalni. Da, pa sad... Pa mislim... Da, digitalni je praktičniji kao za putovanje to, ali papirni mislim da je nekako... bolji, da zapravo, opipljivije, nekako možeš više da, da vidiš i da... Preglednije. Da ja sam preglednije mi, ja sam Planer je... Planer nam je papirni, da. A ovaj neki kao spisak za putovanje. Aha, to do lista. Da, to je digitalno. Laptop ili desktop? Laptop. Digitalno. Nomadi, laptop. Da, laptop, ali kad dođem kući i onda kad sedem za desktop, onda... Ovi, drugačije, onda drugačije, bolje, da. Veći monitor i kao, lakše se radi. Da. Bežični ili žični punjač za telefon? Pa žični. Žični. Pametan sat ili fitness tracker? Pa nijedno ni drugo. Ne koristite nijedno ni drugo? Ne, ne koristimo nijedno ni drugo. A običan sat? Ne. Ni to. To isto rezko, da. Android ili iOS? Pa mi smo Android. Na Androidu. Mhm. Razumem možda sve. Možda nekad pređemo, ko znala. Da, sad Android. Smo na Android. HBO ili Netflix? Nemamo ni jedno ni drugo. Iz čistog razloga što mislimo da bi nam odlazilo dosta vremena na... Na to. I onda kao, ajde ovo. I još ova epizoda, ajmo još ovo. Da. Dobro, električna četkica za zube ili ručna, obična četkica za zube? Obična. Auto sa manuelnim menjačem ili automatski menjač? E, baš smo sad pri izboru automobila i onda... Sad odlučujete. Sad odlučujemo, da. Šta će biti? Šta će biti, da. Na koju stranu naginjete? Pa, na automatsku, jer ceo život vozimo manuelni, onda smo u Omanu probali automatski i totalno se ono preporodiš. Odmoriti se leva noga, desna ruka, nema nešto pretarano menjanje brzina, tako da je odlično. Super. Zaokružen turistički proizvod ili turistički potencijal? Kad je putovanje u pitanju? Turistički potencijal. Avion ili kruzer? Uf. Jedno i drugo. Jedno i drugo. Zapravo, totalno su različiti. Da. Jer kao kruzer bi mogli da svrstamo u plutajući hotel. I stvarno je dobar osjećaj. Dođeš, ostaviš sve stvari i ne moraš da se ono kao pakuješ, raspakuješ, nego ti je sve tu, a menjaš mesto stalno. A da bi stigao na kruzer moraš avionom, tako da... Da. I avion i kruzer. Čali se ne mora avionom, ali kao iskoristit ćemo. Kakav je osjećaj na kruzeru? Vi ste bili, jel da? Bili smo dva put, da. Dugo nam je baš ovo... Interesantno je, baš dugo nam je bila želja, zapravo nego što sam prvi put otišao, tako je delovalo nekako egzotično i drugačije od svega i stvarno jeste, ali je baš nekako... Dobar je, dobar je način putovanja, pogotovo što za, ajde kažem, kratak neki period, to je najpopularniji ti nekih 5 do 7 dana, krstarenja ti stvarno obiđeš recimo 5-6 gradova, putuješ noću i zapravo si taj ceo dan u jednom gradu, možeš da istražiš možda ovdje vremena, da istražiš sve sadržaje broda, na brodu stvarno ima sve,
Tako da je nekako totalno drugačiji. Onako neki, ajde kažem, all inclusive hotel koji je stvarno pluta i onda ti... Da, nije baš all inclusive, nije uključeno piće. Pa, tako ajde kažem, mislim, hrana je uključena i mislim, svi imaš od sadržaja i baze, i teretanu, i diskoteku, pozorište, i pozorište. Da. Tako da mislim, s te strane, ajde da, kažem. Da, da, da. Fenomenalno. Kamper ili autobus? Kamper. Kao i stopa. Autobus. Da, da, da. Električni trotinet ili bicikl? Bicikl. Bicikl. A električni bicikl? Može. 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 Bolje, da, da, da. Još bolje. To je još bolje, da. Bliže ili dalje destinacije? Kako kad? Kombinacija. Da. Kombinacija. Volimo dalje, da ono bar jednom godišnje odemo na jedno mjesec dana negdje daleko, a ovako volimo, da smo, volimo i da smo tu blizu. Uh-huh. Organizovano ili spontano? Organizovano i u smislu agencijsko kao organizovano i u smislu sami smo se organizovali, čekirali smo, napravili smo spisak, želimo tu i tu da idemo tad i tad, kupili karte za muzej i tako dalje. Bolje organizovano, ali uglavnom smo spontani. Spontani smo zato što je nekako spontana bih ja preizabrala nekakvu veću fleksibilnost u tome sad ako nam se ide ovdje, onda možemo samostalno da odemo, a ako ne, onda možemo da odemo negdje drugdje, ali da s jedne strane i organizovano je dobro, ali ne moraš da misliš ni o čemu, nego prosto ono, uplatio si i ne razmišljaš. Ali nekad kad je sve previše spontano, onda se nešto propusti. Tako da treba imati, ono da kažem, neki plan, a to što je ona rekla sada, upravo ovaj, malo se prilagođavati i dopustiti sebi da vidiš nešto drugo. Solo ili sa ekipom? Sad vas dvoje ste par, ali da li ste nekada putovali sa nekom većom ekipom? Ili više to volite ili volite samo vas dvoje da putujete? Putovali smo. Da nismo sa velik. Kim brojem ljudi pa jesmo, najde kao nas 10-15. I to nam je okej, okay, volimo ono, i da se družimo, volimo da putujemo i sa više ljudi, negde do recimo 7-10 dana. A ovako kad bi sad negde putovali mjesec dana, može se ekipom, ali ono da kažem... Ali neko prosto svako ima svoj tempo, je nekako nezgodno. Mi smo već navikli i dugo putujemo, onda imamo baš onako ubrzan tempo u smislu bilazaka i toga šta hoćemo i onda kao rijetko možemo da se ugrupimo tako s malim brojem ljudi. Kad je veća grupa, onda je lakše, prosto onda nekako može da se napravi. Ovo ide vamo, mi idemo vamo, neko će s nama, neko će s njima i onda tako se ono raspodelimo. Da. Selo ili grad? Selo. Taksi ili tuk-tuk? Zavisi gde, ali kao... Pa tuk-tuk je. Ako gledamo tamo gde ima tuk-tuk, onda je tuk-tuk onda. Tuk-tuk brži, uvek, ono, da kažem, lakše pritistići. Se pravi kroz gužvu. Planina ili more? More. More. Ali i planina. Da. I planina i more. Jer zapravo more najviše volimo van sezone, ono jun i septembar, a planina juli i august. Znači, ono kad svi idu na more, ti ideš na planinu. I obrnuto. I kad je najtoplije, da. Super. Snorkling ili diving? Pa snorkling. Pre. Da. Izlazak ili zalazak sunca? Izlazak. Izlazak. Lepši, a? Lepši je, mirnije je. Nekako, ajde sad da kažem, rezervisan je za... Manje ljudi. Za one uporne i za one, koji su spremni da ustanu. To. Istok ili zapad? Istok. Sever ili jug? Jug. Znači jugoistok. Jugoistok. Srebro ili zlato? Srebro. Leto ili zima? Leto. TikTok ili Instagram? Instagram. X mreža ili Threads? Threads. Ja sam baš dugo koristio Twitter, ali onda jednom trenutku to postalo totalno besmisleno i onda Instagram uveo Threads. Koji liči na Instagram mix. 100 godina posle uvatre. Viber ili WhatsApp? Viber. Viber, na WhatsAppu nešto ne iskaču notifikacije, tako da neće da rade uopšte. Ali stranci uglavnom koriste WhatsApp, tako da sa strancima. Na WhatsApp. Mislim, sa strancima čak i u okruženju, mislim, zemljeni slabo koriste. Mislim da kod nas se nekako više koristi Viber. Jeste, da, nekako je više za nas ovde. Imamo tu Viber grupu. Lokalno, da, da. To, da. Slatko ili slano? Slatko, volimo. Oh. Ali nam recimo slano nedostajalo. Kad smo putovali kroz Tajland i to kroz Aziju, sve onako nešto slatkasto i sad hoćeš da pojedeš nešto slano, ulaziš u radnju da kupiš čips, on je neutralan. Slatkast. Kupiš kikiriki, nije uopšte slan.
Mislim, tako da nekad zafali slano. Znaju, nekad zafali slano, tako da balans. Oni na Tajlandu jedu dosta ljuto, jel da? Pa da, po Aziji dosta jedu ljuto. Uh-huh. A na Tajlandu imaju te neke kao slatko-kisele varijante i tako nešto. I dosta stvari je na slatko. Uh-huh. Imaju i one čips od buba. I šta je ono? Da. Skakavce. To baš ne, nismo. Niste probali? Ne. Okej. Okay. Ne privlači nas. Milkshake ili limunada? Limunada. Kafa ili čaj? Kafa. Domaća kuhinja ili strana kuhinja? Domaća kuhinja. Ali kad smo napolju, onda valimo promo lokalno, tako da može biti isto. Koja vam je strana kuhinja omiljena? Arapska. Mm. Što? Zato što imaju dosta zrednih nekih Da, i tih soseva nama zavolimo humus, falafel, te sve neke njihove ono, soseve. Mm-hmm. I meso čak neko zanimljivo imaju na dobar način spremljeno i I recimo turska, mislim, turska kuhinja isto je odlična. Slične. To je generalno. Slične našoj. Slične našoj, jer mi smo i ono, da kažem, primili od njih, da, od njih dosta toga. Tako da ali dosta se opet razlikuje nekako. Kao, i slične su jela, ali na drugi način, totalno drugačije. Malo začine koriste i onda... Mm-hmm. Bioskop ili pozorište? Pozorište. Ali nismo dugo bili. Da, kako dobro, sad nismo ovdje. Eto, tamo podsjednik. Tamo podsjednik. Eto. I dva ranca, Beg iz Kanca ili Ivana i Goran? Ivana i Goran, ali većina ljudi nas, ja mislim, zna kao dva ranca. Dva ranca. Na mrežama, dva ranca, mrežama. Iz Kanca i privatno Ivana i Goran. Super, hvala vam puno na ovom razgovoru, meni je bilo super, nadam se da ste si vi lepo probali, da vam je bilo super. Nadam se da ćemo se vidjeti u nekoj drugi prilici, možda pričamo o nekim drugim stvarima, ima uvek tema za razgovor. Ima, kad bude neko novo putovanje, onda eto, može. Dogodovštine sa vaših putovanja. Dragi gledalci, hvala vam što ste bili uz nas, što ste nas gledali. Ako vam se ova emisija dopala, lajkujte, pišite nam u komentaru koga biste voljeli sljedećeg da vidite i da snimimo emisiju sa njim. Zapratite nas i do neke naredne epizode. Vidimo se.